Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Ako progovorim. Danas imam malo tremu, moram da priznam, u ovom prvom satu, zato što u prvom satu ćemo da pričamo s jednim čovjekom kome se ja ekstremno mnogo divim. Verovali ili ne, tu i ja se nekome divim, i to muškarcu. Šalim se, ima mnogo muškaraca kojima se divim zaista. Ali ovo je moj nesuđeni kolega. Ne, nije trebalo on da bude pevač, nego ja svom srećom nisam postala glumica. On je nastavio da bude glumac, izuzetno uspešan i... Ja sam ekstremno ponosna na njega, objasniću i kasnije zašto u toku ove emisije. Izuzetno privatna osoba, znači toliko je nekako uspeo, ne znam kako, mora da mi objasni, evo i ovoj emisiji, kako je uspeo da sačuva sve svoje privatno samo za sebe i vrlo malo pusti nama da saznamo. I to nećemo danas ništa ni da diramo, to me ne zanima. Mene samo zanima gde je on danas u odnosu na onu dal 92. 93. sad više ne znam godinu, kada smo zajedno konkurisali na Fakultetu dramskih umetnosti. Ja srećom nisam prošla, a on ogromnom srećom jeste. Moj današnji prvi gost i jedini u prvom satu ove emisije je Miloš Timotijević, glumac. Dobro, danas si isto lep kao što si bio. Samo da ti kažem, koliko mi je drago da si došao. 93. Ali 93. Znaš da ne znam, stalno pokušavam da se setim da li 92. ili 93. 93. smo bili zajedno. Od 93. godine do sada, jesi se promenio? Jesu. Dobro, sve je to u redu, kako da ti kažem. To je sasvim okej. Okay. Ja sam imao manje, mnogo manje kose. Pa dobro, nije tako... I ta, veruj mi, jeste, niža si od mene, jeste. Okej. Okay. Obično te ljudi poistovećuju sa ulogama koje igraš. I meni je bilo čudno zašto, jer ja te iz tog vremena znam kao jednog ekstremno nasmejanog, zabavnog momka, koji se mnogo smejao i bio mi je beskrajno zabavan tada. Jel te promenila akademija umeđu vremenu? Nije me promenila akademija, ulog je, mislim, kako ljudi te doživljavaju onako kako te vide na televiziji. A s obzirom da na televiziji sam najčešće ili na filmovima, sam najčešće neko ko je policajac, gangster, kriminalac, vojnik, ne mogu da budem baš nasmijen. Zašto nisi nikad bio ljubavnik, na primjer? To pita i producent i reditelj. Sramo zbilo, bre, kako je muškarac, čovječe. Pa nije za... Hvala ti puno što si došao danas. Hvala, izvoli, sedi, smesti se gde god želiš. Miloše, rekla sam, evo... Može ovdje, a? Može, kako ne, tu ti je baš zgodno, zato što ovdje bi te noge zabolele vrlo brzo. Ovaj kanabe je za mučenje, inače, da znaš. Jel da? Da. Ali lep je. Da. 93. godine, ja se to nikad neću zaboraviti, ušli smo u taj uži izbor, jel tako? Bili smo zajedno u užem izboru i ti i ja smo nekako smo se baš ukačili tada, baš smo se družili lepo. Ništa više od toga, samo smo se družili i to predivno. Ja nikad neću zaboraviti koliko si bio veseo. Umeđu vremenu, kako je vreme prolazilo... Da li zbog te tvoje fizionomije imaš tu jaku mušku vilicu, pa si malo tako, znaš, malo kad se ozbiljiš, vratno je da ti se uplaši čovek, znaš, nisi baš. Međutim, od uvek sam se pitala šta se desilo s ovim čovekom, da li je to samo uloga ili se i on toliko ozbiljio? Jesi li se ozbiljio? Jesam se ozbiljio, mada i dalje se trudim da se smijem, jer ono što Chaplin kaže, dan bez osmeha i smijenja je propušten dan. Mm-hmm. Ali trudim se da se smijem što više mogu, ali ovo što većina ljudi vidi je prosto neki odbrambeni mehanizam koji sam razvio tokom godina, jer moraš. Da bi se zaštitio od ljudi, moraš da imaš ponekad malo taj štit. Si malo odbojan po znacima A ti nisi odbojan po svojoj prirodi ni malo. Nisi, spoljašnost ti nije odbojna, a i tvoj karakter, ja vrlo dobro znam da nije odbojan. Ajde da te pitam sada, da pređemo sa odmah to pitanje lično. Ovog trenutka si, čini mi se, izuzetno zaljubljen u najnoviju ulogu. Znaš kako voli novi? Dakle, ulogu oca, kao da je to uloga koja se glumi. Da li imaš strah od toga da će tvoj sin jednog dana da se bavi glumom? Ja sam imala strašan strah da će moja ćerka jednog dana se zaljubi u pevanje, jer bih ja uvek birala za nju pre neki drugi posao nego ovo što ja radim. Nemam strah. Nemam strah ako bude želao to da bira, a ima vremena dotle. A i verujem da će, kad me bude pratio kroz život i ono, dolazi će vjerovatno da gleda šta ja radim i tako dalje, da mu to neće biti više toliko zanimljivo. Mada nikad se ne zna, ali nikad mu ne bih zabranio da nešto radi, pogotovo ne posao koji ja toliko volim, ali
uvek ću mu reći da je to jedan naš čuveni profesor je rekao, to je najlepši, ali i najteži posao na svetu. Biti glumac. Biti glumac, zato što si je neverovatno srećan kad radiš i maksimalno nesrećan kad ne radiš. To je tačno. Jel ti se desilo nekad? Meni se desilo, ja ne znam koliko stotina puta, da kažem, još te meni ovo trebalo, neću više nikad uzmem mikrofon, da bi se već sledećeg trenutka zaljubila ponovo u svoj posao. Svako, svako jutro kad moram da ustanem u 4 ujutru da bi išao na snimanje ili tako nešto, kad snimam na zemlji ležeći na -5 i tako dalje, ali odmah posle par minuta, to već prođe, jer normalno je da sumnjam u svoje izbore u životu, to je prosto, ja kao čovek se prosto preispitujem svaki dan, ne znam da li se drugi ljudi preispituju, ali ja, meni se to dešava od projekta do projekta stalno. Šta sad radiš trenutno? Radim seriju koja se zove Sumpor. Dobro, kakve su serije u pitanju? To je serija koja je nedirektan nastavak, ali recimo da je nastavak filma i serije koji se zove Što se bore misli moje, Miodraga Milinkovića, i to trenutno radim, serija još nije izašla, Što se bore misli moje, a radimo nastavak koji bi nekad u nekom trenutku trebalo bude na nekoj televiziji, ne znam, nadam se. Čini mi se da se nikad nije snimalo više nego u poslednjih 4-5-10 godina i meni je drago što je tako. Moram da te pitam jednu stvar. Ne bih se složio, ali dobro. Ne, a? Ne. Pa radiš mnogo? Radim dosta, radim dovoljno, ja bih tako rekao. Mm-hmm. Znaš šta, raditi, ja volim što se snima i volim što dosta mojih kolega stvarno konačno može da živi radi, od ovog. Radi i živi od svoga. Tako je. I to nije samo, nisu samo glumci koji žive od tog posla. Živi, mislim, jedna filmska ili ekipa serije broji između 50 i 70 ljudi. To su 50 ili 70 porodica koje toga žive. Znači, nije to tek tako. Ali ovako mala zemlja koja broji koliko, malo manje od 7 miliona ljudi, da ima 40 serija godišnje, malo previše. Tumači, da. Pa previše. Nemaju sve na isti kvalitet, to, da se ne lave. Upravo zbog toga. Da. Ja se samo nadam da će u jednom trenutku taj kvantitet malo da opadne, a da će da ispliva kvalitet, jer to je ono što čemu svi težimo. E, ajde te pitam jednom... Hvala. Dobro, ne morate sad na svaku rečenicu. Ne, neće na svaku, samo ono što im se sviđa. Nemoj brineš, ovo je publika koja ne radi to po komandi, nego dobre, samo kad im se sviđaš. Da te pitam jedno, po znacima navoda, laičko pitanje, ali evo, većina ljudi to želi da zna. Može li gluma da se nauči? Znaš, ima puno zanimanja, ja nekako imam osjećaj i mislim da svako zanimanje koje želiš da radiš sjajno i koje radiš dobro, da li si automehaničar, da li si, ne znam, vodoinstalater, keramičar, mora budeš talentovan za to da bi bio vrhunski. E sad, gluma je svakako povezana sa nečim što se zove Bog te dotaknuo, pa imaš talent. Jeste. Ali može li gluma da se nauči? Može da kao se... Kao zanat. Da li si se ti susretao s glumcima koji nisu bili toliko talentovani, a kroz godine su naučili zanat, pod znacima navoda, pa se provlače već godinom? Nisi ti taj, jao, sad ću da ja sam taj. Ovako gađam. Ja sam taj, ne, najzbiljnije ti kažem. Sad, evo, to je vrlo jedna tema koja je jako zanimljiva i hvala ti na tom pitanju. Gluma može da se nauči, sve može da se nauči životu, pa čak i gluma. Da bi bio vrhunski, onako vrhunski glumac, a ja kad kažem vrhunski glumac, ja vidim tipa ono Roberta De Nira, za to je potrebno Bogom dani talent. Ali da bi bio pristojen glumac, glumac koji može da funkcioniše u kadru, na sceni, to može da se nauči. Zašto? Zato što je gluma veština kojom se mi svakog dana bavimo. Obični ljudi. I mi? Svi. A, vidite, i vi se bavite glumom. Zašto? Zato što vi, lice, svako od nas ima više lica. Svi kažu kao, ne, ja sam taj isti, uvek autentičan i to. To nije tačno. Jer nećete biti isti sa svojom porodicom, sa svojom majkom, sa svojom ženom i tako dalje. Na sudu. I biti isti na sudu, pred policijom. E, te male mikropromene koje mi... prosto, kako se kaže, menjamo se shodno gde smo, to je gluma. Negde u nastavku. Ja ne bih složila, ti nisi talentovan, zato što ja kao neko ko, meni ne može mnogo toga da promakne, to što sam na sceni, znaš, pa i osjećam to nešto. Ja tačno vidim gde su nijanse i kad te gledam na televiziji, tačno vidim koju ulogu igraš zato što treba da igraš, tu ponuđena ti je, trebalo ti je da preživiš, a gde igraš Zenicu? Takozvana prehrambena uloga. Tako je, pa ima takvi, pa svi smo to radili, pa li tako? Nisam ja to izmislio, to je, ja mislim da je Svetlana Bojković rekla. Prehrambena uloga, da. Sjajno. Genijalno. Prehrambena tezga, prehrambena pesma. Da, odlično, da. Jako dobar termin, hvala Ceco.
ja te vidim, ja osetim i vidim kada baš u nekoj ulozi se, ne pronalaziš se ti u ulozi, nego uloga pronalazi tebe. Ili jedno i drugo. Ili jedno i drugo, prosto se prožimate i tačno se vidi kada glumiš, ono što kažem ja, zenicom oka. I vidim razliku između pozorišnog i filmskog glumca. Videla sam jedan tvoj intervju gde si rekao da na našem fakultetu dramskih umetnosti ne postoji konkretno predmet filmska gluma, da je uglavnom sve orijentisano prema pozorištu i da li je to možda razlog što, uz dužno poštovanje, ali nema mnogo dobrih glumaca koji su dobri pred kamerom. Zaista to mislim zato što ja vidim razliku između glumca koji osjeća kameru i zna kako da se ponaša, da se ponaša kao živ čovek, a ne kao teatralni lik iz pozorišta, jer nekako, je li tako, pozorišna gluma zahteva si glasan, da si prenaglašen, da bi te oni tamo u 10., 50. redu video. Zavisi da od pozorišta, ali u suštini da, zato što kod nas na Fakultetu dramskih umetnosti te uče jednoj suštini, a to je da gluma svuda ista, što je jeste istina. Mm-hmm. Ali gluma pred kamerom i gluma u pozorištu su dve discipline istog zanimanja. Osnova dolaženja do uloge je u suštini i u pripremi ista, samo što su sredstva drugačije. Mm-hmm. Pucamo iz različitih oružija. A, odnosno, kamera, kao što bi Michael Caine rekao, kamera je vama najbolja prijateljica koju stalno ignorišete. Samim tim kameri ne treba mnogo. Za razliku od pozorišta publike, zato što ne postoji... moraš malo da nagaziš, što bi rekli. Ja. Pa, zato što ti gledaš u pozorištu kao publika, ti gledaš jednu celokupnu sliku koju je pozorišni reditelj stvarao zajedno sa glumcima, scenografom, kostimografom i tako dalje, i svetlom i svim ostalim. I ti gledaš konstantno jedan total. A na filmu i na seriji postoji nešto što se zove krupni plan, postoji nešto što se zove muzika koja jako pomaže glumcu, postoji nešto što... Zvučni efekti. Svašta nešto tu postoji. Gomila stvari, recimo, je suvišna pred kamerom. Neverovatno i koliko ja to vidim. Je li ti to vidiš? Pa ja vidim. Je li gledaš sebe u svojim ulogama? Pa ja gledam sebe. Ne volim da se gledam, ali gledam Zašto? Sebe. Pa zato što je to... Izgleda ti kao malo narcisidno, šta? Ne. Ne volim zato što nikad ne mogu da se opustim. Ja volim kad gledam nešto da gledam kao obična publika. Aha. Ukoliko me uhvati prvi put ikad kada sam sebe gledao kao obična publika, to je bio film Vlažnost. Aha. I tada sam shvatio da je kao, ovo sam možda dobro uradio. Jesi samo kritičan, strašno. Užasno sam samo. Znači, svaki gest, svaka mimika, sve, svaki pokret, način hoda, sve me nervira kod mene, apsolutno. Ono koliko me nervira kod loše glume, kod mene to nervira ono, na 300. I onda ne volim sebe, gledam sebe zato što najbolje tako učim i tako se ispravljam i zato gledam sebe. Mm-hmm. Ali da volim, ne volim. Ne voliš gledati. Više bi volao sebe da gledam u pozorište. Da, tamo je malo izdaleka više. Ali to je to. Tamo se ne vidi sve toliko. Znači, upravo zato što je nemoguće. Da. Interesanta stvar mi je bila kada sam analizirala tebe, ne sada, nego kroz ove sve godine, kako si se menjao. Uglavnom te stavljaju te uloge nekog, po znacima, da polunegativca. Negativca, što ne i negativca čistog, da. Da, ali kako da ti kažem, ti čak i kada si negativac, ja sam nekako na tvojoj strani. Kako je to moguće? To može da bude problem. To može da bude problem. Pogotovo u projektima koji su onako na ivici noža, koji bi kod neke publike koja možda gleda previše, ne sa dozom kritike stvari, može da protumači moj lik kao nešto, kao uzor. Mm-hmm. I to je onda problem. I onda ukoliko je režija prosto ambivalentna, ajde mm-hmm. tako da se izrazim, onda to može da povuče publiku da posmatra nešto što je klasičan negativac, čak da postane antiheroj ili heroj. Mm-hmm. I to je onda malo problematično. Međutim, mene to vole da me smeštaju u taj neki koš činjenice. Negativaca, antiheroja, ubesi sam igrao. Strogih nekih, ono... Strogih. Retko kad sam igrao stroge, a pravične. To je, recimo, bila Vojna akademija. Dobro. Serija. A čekaj, ubesi si poprilično na mestu. Ali ubesi je antiheroj. On jeste antiheroj. Da, jeste. On jeste antiheroj kao lik. Nažalost,
zato što... Naučio si albanski jezik, čoveče, bila sam zadivna. Naučio sam da govorim replike na albanskom. Na to mislim, ali ono, to je jezik koji ni sa čim nama nije sličan, jel se slaži? Taj albanski jezik nije sličan ni sa jednim jezikom, ne može se uporediti, ne spada ni u jednu drugu grupu jezika s kojim bi mogao da ga porediš. Ko ti je pomagao? Imao sam više profesora, za prvu sezonu sam imao neku profesorku, čini mi se zove Danica, izvini sad ako sam pogrešio, molim te. U drugoj sezoni mi je isto Danica pomagala, ali kad sam došao na set pomagala mi jedna druga devojka, zvala se Monika. Su ti pomagali albanski glumci, a jesi uopšte se sretao s njima na setu? Kako ne? Jesi. Moram ti reći da su me oni potpuno opčinili. Ja, verujem. Ne, zaista, ti ljudi su to, evo, kad pričamo o filmskoj glumi, ti ljudi su me, bila sam izuzetno prijatno iznenađena. Pa da, ja sam imao sreću da radim sa Arbenom Barakterajom, da radim sa Mensurom Šešćivom, da radim sa Floristom Bajgorom, da radim sa Rifatom Abazijem. I meni je to bila, kako bih ti rekao, osjećao sam se nekako dobro u njihovom prisustvu, pogotovo što me oni nikad ne bi ispravljali. Znači da sam radio dobro posao. A je li tako? Bravo! Čekaj, kad već pričamo o tom setu, to je, meni je recimo ta serija privatno, sam je baš ispratila. Ja ne gledam puno domaće televizije, moram da ti priznam, ali to je serija koju sam binge-ovala i gledala i zaista mislim da i rediteljski, i scenaristički, i glumački, na jednom izuzetno visokom nivou. Kad pričamo o tome, jesu to glumci iz prištinskog pozorišta ili su iz Albanije? To su glumci koji su dolazili sa Kosova, glumci koji su dolazili iz Albanije, glumci koji su dolazili iz Makedonije, glumci, čak mislim da je bilo par glumaca koji su došli iz Lulcinja, ako se ne varam. Ali to je sve albansko. Pa dobro, nešto je snimano gore na Skadru, to sam videla. Mi smo snimali dosta, pa, pogotovo druga sezona je snimana baš dosta u Crnoj Gori. I u Lulcinju, da. Da li, skoro sam se prisjećala i pričala neke dogodovštine, pošto sam ja imala priliku eto malo da glumatam po nekim serijama i filmovima, i kada smo sedeli onako mimo, znaš, sedimo, pričamo i sad priča recimo Gaga Nikolić, priča Manda, priča Nikola Kojo, pričaju kako su se prankovali kada su nekada davno, onih godina u staroj Jugoslaviji snimali filmove i serije. Je li ima toga još na našim serijama i filmovima? Jel ste još uvek ekipa koja ume se našali jedno s drugima, recimo, ja neću nikad zaboraviti tu priču na recimo snimanju otpisanih, kako su prenkovali, ne znam, Ike Manojlovića, pa onda Gaga Nikolić prenkovo Voju Brajovića za neke gume i zimski letnji vazduh u Novom autu. Sećam se. Da. I to je toliko zabavno, nekako su te priče meni bile genijalne. Da li postoji još uvek ta vrsta odnosa između glumaca na setu? Pa, postoji. Nažalost, projekti se u današnje vreme snimaju mnogo brže nego ranije. Aha. Nemate vremena mnogo. Nema se mnogo vremena. Uh-huh. Imamo, nekad su oni snimali 2-3 scene dnevno, 4 scene dnevno, mi danas snimamo po 10-14 scena dnevno. Jeste toliko bolji ili je drugačije, svetlo se brže namesti, malo su kamere brže, sve brže? Sve brže. Aha. Nema trake više, snima se digitalno. Brže, nema više onih velikih reflektora, sad su manji reflektori. Uh-huh. Sve je lakše, sve ide brže. A i većina ljudi ne razume, ali ono što je skupo na snimanju, najviše šta košta, to je dan na snimanju. I onda ekipe, kad uspeju, recimo mi sad snimamo seriju 9 epizoda za 75 dana. To je dosta brzo. Mislim, ali to je za 7 dana, evo, ja mislim da je oko 7-8 dana se snimi cela jedna epizoda. Besa se isto snimala za tako 7-10 dana. S druge strane, recimo, Igra sudbine se snima za 1 dan. Cela epizoda. Tako da, dani snimanja je ono što je skupo i onda produkcija gleda tako da uštedi. Manje troškove, da. Tako uštedi i zato nema vremena. Mm-hmm. Ja kad dođem na set i kad danas moram da snimim 6-7-8 scena, ja prosto nemam vremena da mislim o tome kako ću da prenkujem mog dragog kolegu. Pa da, prosto oni su nemam. Imali. Voleo bih. Prenkujemo recimo direktora fotografije koji vozi Alfa Romeo i onda njega prenkujemo.
ovaj, tako zovemo ga ovaj, Dača Alfa, i onda kažem zašto te zovem Dača Alfa, pa zato što si mnogo pokvaren. Znači, tako, ali to je na nivou ovako se šalimo, ali to nije, nema više tog duha. Nema više, a? Iskreno nema više tog duha, jer to je zavisilo pretežno od ljudi. Mm-hmm. Jer biti u društvu Gage Nikolića, Voje Brajevića, Miki Manojlovića nije isto i danas. Nekako se vreme promenilo, nema više ni tog ostajanja po bifejima, po kafanama pozorišnim, ni toga više nema, svi nešto jurimo, žurimo. Ranije, kako bih ti rekao, dan kad imaš snimanje, ti si na snimanju. Ti kad otputuješ negde na teren da radiš... To odeš pa te ta... nema. Me, pa te nema Bata mesec, Živojinović dva... kako ode pa da ga dete ne prepozna kad ne se vrati. Ne prepozna ga, da. Tako je. Mm-hmm. I zato je onda prestao neko vreme da radi. Znači, to su... A danas, evo, ja odem ujutru u Vojvodinu, u Kulpin, što je 105 ili 110 km od Beograda, uveče sam kući. Snimam zato što tamo, tako hoćeš ili možeš tako? Pa zato što ti vreme dozvoljava, zato što automobili su brži, imamo autoputeve pa je brže. Dobro, ali nekad se snimala, ljudi su iz Beograda snimali u Dalmaciji, pa nisi baš mogao tako lako nisi se vratiti. Nisi baš mogao, da. Tako je. Ali znam glumce i kolege koji, ja to ne praktikujem, ali znam kolege koji od ujutru snimaju do popodne, onda idu uveče gledaju predstavu, pa onda posle predstave idu da snimaju nešto drugo uveče, pa sutrada na probu pozorište i tako povežu nekad i 48 sati bez spavanja. O, pa to je mnogo naporno. To je skoro ko mi. Skoro ko mi. Skoro ko mi. Da li se tebi desilo svih ovih godina, pošto si ušao u glumu kao dečak, zaista, ti imao si tada 17 godina, ja sam imala 18. Ne, ti si imao 18, ja sam imala 19, tako je, jer sam ja godinu dana stariji od tebe. Jesi prethodne, nema veze, nego jesi ti, već jednom si konkurisao prethodne, godinu pre, jel? 92. sam probao, tako je. Ko je tada primao klasu? Milenko Maričić. Ne, Milenko Maričić je primio klasu kad smo mi konkurisali. Milenko Maričić je primio i klasu pre toga. Stvarno? Milenko je primao tada klasu, njegovi asistenti su bili Mićunović, Žaga i Goca Marić. Dobro. I onda je sledeće godine trebalo da primi Arsa Jovanović kad smo mi prvo... Dobro, pa je opet... Međutim, primila je katedra, Arsa Jovanović otišao u penziju, a Žaga i Goca su ostali da drže tu klasu, a Milenko je prešao kod nas. Eto, vidiš, da. I tada nisi prošao te prethodne godine? Prethodne godine nisam prošao, pa bio sam nezreo. Realno bio sam nezreo i tada kad su me primili bio sam nezreo. Jo, bio si divan. Ma da, bio sam nezreo, užasno. Koliko sam te mrzela što si prošao, ja nisam. Verim. Ali sam stoički izdržala, mislim. Jesi, sećam se da si mi jako čestitala baš. Ne, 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 jako sam bila srećna zbog tebe, daleko od toga, ali sam mi stvarno bila srećna, zašto ona, ne ja, u čemu je on to toliko bolji? Sad znam u čemu si bolji. Ali vidiš, ja recimo da ja da izađem nekada pevam. Jesi pevao nekad? Pevao sam u par predstava, moje pevačke sposobnosti su mizerne. Moram da, jednu pesmu moram da vežbam bar mesec, dva dana. Da... Omo, ja bi te navežbala brže. Veruj, moj sluh ne govori tako. Dobro. Kažem, kao dečak si ušao u glumu, da li ti se desilo, kao što se meni desilo u ovom muzičkom poslu, da upoznaš neke svoje glumačke idole, ja sam imala naravno kao i ti muzičke idole, koje sam, kad sam upoznala, pomislila, Bože, kako bih volala da te nisam upoznala, da sam zadržala taj visoki, vibrirajući obožavanje prema tebi, jer nekako često pravimo, stavljamo znak jednakosti između nečijeg karaktera i nečijeg dela, između onog što radi i onog što on jest, što vrlo često nema veze jedno s drugim. Ne moraš da kažeš ko, ali da li ti se desilo, si se razočarao u nekog svog glumačkog idola kao kroz sve ove godine? Ne, zato što ja od uvek nekako sam naučio, pošto dok sam, moj glumački idol je bio Marlon Brando dosta dugi niz godina, i onda sam čitao njegovu biografiju i shvatio sam da nije bio baš fino. Divan čovjek. Da, mm-hmm. Čak naprotiv. Da. I onda kada sam, to sam davno. Zašto ti je Brando bio uzor? Šta ti si u njegovoj glumi toliko voleo? Pa zato što, mislim, kom glumcu, muškom glumcu Marlon Brando nije uzor? Ne znam, znam da su ženama uglavnom Meryl Streep i ne znam, Evo, zašto tebi Meryl Streep? Zato što... pa mislim, zato i meni, zašto Marlon Brando? Mislim, tada mi je bio Marlon Brando, sada mi je ubedljivo Robert De Niro i to nema, mislim, mm-hmm. Imam ja i neke nove uzori, nisu to uzori, ali to su neka... Simpatije.
stvar, pa nije, to je stvar apsolutnog poštovanja. Aha. To je recimo Leonardo DiCaprio. Kakav je on. Ja ga apsolutno poštujem. Jest. Volim ih, naravno, neke glumice su mi kao Cate Blanchett, koja mi je fenomenalna glumica. Kakva je ona, jest. Izabeli Peri i tako dalje. Ali, Charlotte Gainsbourg, ne znam. Ali je... davno sam je razlučio da nečije delo i nečiji karakter treba odvojiti. E vidiš, ja sam mislila da je to, pa sam na teži način naučila. Znaš, i onda kao sretneš nekog na snimanju i onda ti bude čast i onda kao toj karakter, dobro, svi smo mi, baš šta sam ja, svetac, pa nisam. Samim tim, nekako mi je bilo divno da, da upoznam i da radim sa, recimo, jednim od uzora, da nema veze s ovim što si me pitala, da. Ali Aleksandru Berčekom. Znači, jeste. To je... ozbiljan glumac. Preozbiljan. To je verovatno naš najveći živi glumac. Mislim, u zadnjih ne znam koliko godina. Jeste. Berček je stvarno... I vidi... Ma to je neverovatno kad staneš u kadar sa nekim takvim, kako se vidi nivo, što bi rekli. Nije to samo nivo, znaš, kad staneš sa velikim glumcem u kadar, ti samo treba da budeš spreman. I to je to, i da ga pustiš. Nekako... Jel te vodi on? Apsolutno. Znači, ja sam imao jednu scenu s filmu Južni vetar s njim, posle u seriji sam imao još par scena s njim, ali u filmu Južni vetar on je došao, dobro, daj, samo, da, uđi u kadar, počni. I samo je tražio neku džigiricu da mu daju. A on, to je ono kada dere onog... Dere onu džigiricu i kao tranžira tu nekog vepra divljeg. I kaže, jel imate džigiricu tog vepra? Imam. Dajte mi džigiricu tu. Kako je to scena? I samo traži džigiricu i kaže, na, misli, ja samo ga slušaš. Kao što ja sad tebe slušam, šta ćeš da me pitaš, ja ti tako odgovorim. Tako ih sa njim. To je nestvarno. Kod njega je to tako spontano. Izgleda kao da nije, da je on u stvari. Ja to volim da kažem, to je monstrum od glumca. Jeste, monstrum od glumca, zato što on osmisli, on kao reditelj posmatra scenu. On te prosto unapredi tu scenu, podigne na viši nivo. Meni se recimo činilo kada sam igrala u seriji Selo gore i baba se češlje da... svi zamišljamo tu glumu kao nešto ekstremno glamurozno, nešto što je... razumeš. Izvini, ovo je najbolji vic koji sam čula. Jeste, da, pa ja isto, stvarno svi to tako zamišljaju. Zato što vas vidimo na crvenom tepihu, toga kad gledaš na platnu, svi znamo da je to neka šminka i tako dalje. I kad su me prvi put bacili na vrućini u onaj kokošarnik, kako da ti kažem, nije baš prijatno, ali nekako ta vrsta neprijatnosti mi je pomogla da budem bolja u sceni. Je li to suština dobrog glumca? Da u svemu što ga okružuje pronađe način da se sa tim saživi i da mu to da ono, neki varnicu da krene. A da, evo recimo ja sad u Sumporu tražim, zahtevao sam da mi ne peru košulju. Dobro. Zato što mi lik treba da bude tako malo gadan i malo da smrdi. I onda moram ja da se osjećam, mislim ja sam čovjek koji voli da se kupa. Da. Prilično redovno. Tako izgledaš, ali dobro. Ali kad dođem na set, obučem tu košulju koja je već pozelenela ovde, kragno je pozelenela, malo tukne, onda imam taj jedneki jelek koji je star jedno stotinak godina, koji ima više slojeva znoja u sebi. I onda kad to obučem i te neki težak kaput, to ti automatski da neki osjećaj epohi, ako ništa drugo, i tog vremena i meni tog lika. I dosta često mi se dešavalo da mi kostim pomaže, da mi okolnosti pomažu. Rekvizita. Isto tako kao što ti takav otežavajući okolnost, tako i neka olakšavajuća okolnost kad obučiš neku elegantnu košulju, pa neko fancy odelo. I onda sve, i onda si... I onda super, znaš, i onda dobro se osjećaš i lagano i sve, i onda ti to da neku novu dimenziju. Malo podigneš obrvicu. Ok, a kaži mi ono što meni recimo zanimljivo, kažu da je razlika između dobrog glumca i onog koji je prosečan ili ispod prosečan. Odličan, odnosno dobar glumac sjajno brani svoj lik. E sad, lako je braniti heroja, lako je braniti pozitivan lik, neki karakter koji je krajnje sličan tebi, znači ima neke divne ljudske osobine. Ali kako braniti lik koji nije baš tako divan? Koji je recimo ubica, koji je... Ubica, recimo, zamisli kako je bilo glumcu koji je igrao Jeffrey Dahmera u seriji. Ne znam da li si odgledao seriju. Pogledao sam jednu epizodu i onda sam propustio, ali sam gledao, da. Stvarno ga je, znaš, kažu da je čak posle toga malo bio, ušao je previše u taj, malo je počeo da ima takvo držanje. Kako braniti to?
Pa znaš gde nađeš u sebi to što braniš? Jel moraš da nađeš to u sebi nekad nađeš, ili zamišljaš kako to izgleda? Nekad nađeš u sebi, a nekad tražiš spolja kao uzor. Jer, mislim, empatijski čovjek, prvenstveno glumac, mora bude empatičan. Ali ne da se osjeća sa dobrim, toplim ljudskim osobinama, nego da uspe nekad i da se gurne u nešto što je mrak, a svi mi imamo neki mrak. E sad, čačnuti malo svoj mrak nije isto kao naći mrak nekog ubice. E sad, onda tu mora da dođe mašta, neko istraživanje, na primer, ali uvek računam da svaki ubica ima svoju majku koja ga voli. Jeste. Ili ima neku ženu koju voli i koja njega voli, ili ima bar nekog prijatelja koji ga voli. Pa onda kao i iz perspektive te majke ili te žene, i on je neki čovek, neko dobro biće, nešto. I nije se rodio takav, nešto tako se je, desilo nešto da bi postao desilo, takav. Da. Nešto se desilo. Onda moraš nekako da konstruišeš u svojoj glavi nešto. Ali na kraju krajeva, pogotovo kad igraš lik koji je, pa evo recimo u Južnom vetru kad sam ga spomenuo, koji je apsolutno beskrupulozni. Korumpirani. Korumpirani, beskrupulozni ubica, čovek koji diluje na državnom nivou drogu i nema ni jednu pozitivnu scenu. Da. A stvarno nema, da. Nema. Nema. Da, taj lik moraš, baš nema ni jednu pozitivnu scenu. Kako ga odbraniti? Pa ne braniš ga. Zašto bi moralo sve da se odbrani? Bitno je samo da se do kraja staviš u njegove cipele. Samo do kraja da se staviš. Da, i on je nekada postao takav, nije se rodio takav. Tako je, kako nešto je došlo se desilo do toga. Da. Tako je, zato što ja se sećam kad sam krenuo da čitam scenariju, pisalo je stupar lisica. Lisica? Lisica. Znači, to je bio opis lika, lisica. Aha, lisica je prepredena, lukava, a lukavost kažu da je pamet nemoćnih i glupih, odnosno pokvarenih. Ja bih pre rekao da je neko ko se užasno brzo adaptira i užasno je inteligentan. I s te strane, mislim, to je ono što je u filmu kao njegova karakteristika, već u seriji ne. I to je ono što nije mi bilo dosledno film i serija, ali on se jako brzo adaptira. Ali jako brzo iz žrtve prelazi u i nekog ko je potčinjen, u nekog ko je na vrhu. On jako brzo zna, osjeti atmosferu i ume da se prilagodi. I to je jedna pozitivna osobina u određenim situacijama. Da li postoji lik koji si igrao u svim ovim godinama koji bi potpuno pobrisao i sebi opet na novo? Toliko nisi zadovoljan da misliš da bi sada sve mnogo? Dobro, ne preteruj! Ja baš ne mislim tako, ali stvarno postoji neki koji ti si u fazonu, brate, zašto sam ovo? Znaš, ja sebe kad gledam kao mlađu, u fazonu sam, jaoj, izbrišite, ubite ovu ženu odmah, da ne postoji. Pa znam, ali ne možeš tako. Mislim, ja ne verujem da ni jedan lik koji sam odigrao, da nisam odigrao neki lik, da li bi bio danas ovde. Aha. Mislim, da li bi neke stvari promenio, pa kod svakog lika bi verovatno nešto promenio, ili bi neki drugačiji pristup imao u pripremi, ili bi radio nešto drugačije. Ali da li bih nešto sve menjao, pa ne znam. Iskreno, sad bi morao da prođem onako kroz IMDb pa da scrollujem, pa da vidim. Ima toga koliko hoćeš. Ima. Ima od ovih sporednih uloga kad si bio klinac. Ima 80-ak tako nešto uloga. Da. Od tih sporednih pa do ovih glavnih uloga koje su baš onako... Ne znam, ja sam jednu glavnu ulogu. Vlažnost u filmu, u tom. Tako, jednu glavnu ulogu. A ne znam, meni se ne čini da si ti baš uvijek bio, da nisi bio glavni. Ja sam samo u Vlažnost igrao glavnu ulogu, evo sad u Sumporu u seriji igram glavnu ulogu. Uvek sam bio ili druga, treća, peta, sedma uloga. Besi sam treća uloga. Pa ja, kako to treća? Kako se to meri? Tako što je Radivoje Bukvić, Raša Bukvić je glavna uloga. Dobro, to mi je jasno. Arben... Po broju scena, koliko se pojavljaš, to je... Ne, nego po važnosti. Oko lika. I odakle, oko čega se vrti radnja. Radnja se vrti oko Raše Bukvića u dobro, u seriji jeste. Ajde, ali ja sam publika, vrlo subjektivna, pa si publika mi ti svude... gleda, kroz koga publika najčešće, kad gledaš 100% publike, kroz koga publika najčešće gleda priču. A to je Raša Bukvić. Jel te nervira kad te poistovećuju sa likom koji igraš? Ja ne znam koliko puta treba ljudima objasniti da to što si ti nije isto to što je, mislim, da je tvoj posao da staneš pred kameru i da budeš stupar, ne znam, kogod, jel? Poci. Sumpor, da. Pa ne iritira me. Za mene je to već zadnjih par godina postala nekako vrsta komplimenta.
Da, jel? Znači, toliko si dobar u tome. Pa ne, hvala vam. Znači, ono, vidite me kao tog lika. Znači, aha, okej, okay, super. Znači, dobro sam odigrao. Ne kaže mi, ej, glumac. Ne kaže, ej, stupare, ili ej, koci, ili ej... Niko ti ne kaže, ej, Miloše. Niki. Osim tvoj. Jao. Dobro. Ja imam sreću da igram Gocu Tržan celog života, pa mi zlostavljavaju imenom, znaš. Znam, ali to je to neko ume da budi dosadno. Ovako je kao... Jeste, ba zabavnije tebi, moram da ti kažem, mnogo ti je zabavnije. Naprimjer, ono što je interesantno kada je tvoj posao u pitanju, jeste to da bi trebalo od svega toga što glumiš nekako i da se, pod znacima navoda, očistiš. Jel imaš momente kada moraš da kažeš, čekaj, batice, stani se, vratim. malo sam nagazio previše. Jel se nekad detoksikuješ od onoga što igraš? Moraš pogotovo likove koji su slični tebi na neki način. Mm-hmm. Ili neke likove koji si dugo pripremao i dugo radio, onda moraš. Ja ću recimo fizički morati da se detoksikujem od sumpora ovog filma Đorđe Čogurića, jer mi je telo propalo potpuno, jer igram tipa koji ima 64-5 godina. Pa moraš tako i da se držiš. Da, i mene celo telo boli, jer mi ja već sebe 3 meseca ubeđujem da sam starac od 65 godina i već mozak javlja mom telu da sam star. I dosta se često desi kad snimam 3-4 dana za redom, da dođem peti dan kući da sam mrtav, umoran iz kreveta, ne mogu da ustanem. Kukovi me bole, ramena me bole, sve me boli. Ovog čoveka bole kukovi, ubiće se odmah. Pa ne, ali znam, to nije uopšte tako jednostavno. Jeste, eto tu dolazimo do toga koliko taj psihosomatski moment je važan. Absolutno, jer ti sebe ubediš, ti radiš na nečemu i ubeđuješ sebe u nešto. Posle određenog vremena telo počinje da veruje. Je li to zanat? Je li se to uči na akademiji? Pa ne, uči se. To je nešto. Ja mislim da to svako od nas... Je li svako od vas ima po jedan način kako dolazi do uloge? Neki unikatan način ili ipak dobijete neki alat na akademiji? Kako se ti to radi? Ti dobiješ neki osnovni alat, a sad kako ga primenjuješ? Ja recimo, zavisno od uloge, primenjujem različite načine. Da. Jer neću isto da se pripremim za stupara iz Đorđa Čogurića. Jasno. Neću isto da se pripremim. Ali činjenica je, recimo za Besu, za drugu sezonu Bese sam morao da se detoksifikujem. Potpuno da se očistim posle toga. Posle Vlažnosti mi je trebalo godinu dana da ja izbacim sve celog Petra Đokića iz sebe. Aha. Zato što sam proveo 8 meseci spremajući se za taj... Kako si se spremao za to? Pošto da razjestimo u filmu Vlažnost, mislim ti si za taj film dobio nagradu na festu. Na festu, tako je, da za najbolju ulogu. Tvoja žena kao u filmu nestaje, pa se ti pokrivaš preko dana činjenicu da nje nema u noći. Pa se svi pitaju zašto odmah nije rekao. Aha. To je sad druga priča, zato što je to neka vrsta misterije i razbijanja nekog... Šta si morao da spremaš za taj film? Ja sam rešio, pošto je to jedan lik koji isključivo se bavi time kako će da izgleda u očima javnosti, onda sam krenuo od spolja. Pa sam svoje telo menjao prvo. Si vežbao? Od teretana 8 meseci, nisam jeo šećer, niti ugljenih hidrate, nisam jeo 9-10 meseci. Ste vi ludaci glumci, ja se samo pitam, ja stvarno mislim da mi nisam. Da, mislim, meni je to prijelo, fizički mi je prijelo, jer sam ja sam sa 39 godina ušao u teretanu, tada sam uzeo neki biometri, onaj, da ti mere godine, znaš? Aha, u kakvom ti je stanju tela? Bilo je kao 39-40 godina mi je pokazalo, posle tih 9 meseci mi je pokazalo 26. Evo vam, pa sad vi vidite. A sad kad bi te merili? O, sad bi bilo verovatno 53, 58. dobro. Blizu bi bio 60. Da, ali psihički je mene turnisalo. Aha. Zato što sam igrao jednog užasno zatvorenog, kako bih rekao, čoveka koji je emotivno, prosto emotivni invalid, koji je... nešto nema. Skoreo se, sav se tako nešto izgubio. Mm-hmm. U potrazi za financijama i tim nekim statusom do kog je došao, izgubio jedan veliki, ključni možda deo svoje ličnosti. I to je ono što je mene porazilo posle toga kad sam shvatio da užasno na neke stvari reagujem kao Petar Đokić. Aha. I to je onda, i onda kao, oho, ovo, ne, ovo mora da se reši pod hitno. Doduše, trebalo mi je vremena. Trebalo ti je vremena. Trebalo mi duplo više vremena. Jesi išao nekad na psihoterapiju? Jesi.
Yes. Morao znači, sam. Ti si lud isto koji ja. Znaš, kad me kažu, a zašto ste vi išli na psihoterapiju? Ja kažem, nisam luda. Išla sam da pričam pa ne, s nekim. Znaš, kao, zašto idete na psihoterapiju? Pa zašto vidite kod doktora na sistematski pregled? Da, zašto idete kod zubara? Mislim, to znate isto. Kako, ono, kad provedete vreme, ono, 6 mjeseci spremajući neku ulogu, igrate još 3-4 mjeseca tu istu ulogu i onda posle 10 mjeseci dođete kući, boli vas telo, malo ste depresivni, sve ono, zašto ne bi otišao na tuning, ono, kao i auto, kad pređe 10.000, ti odeš... Svako slučaje, bolje to nego da uzmeš alkohol, da, i da... Produvati dizne malo. Da, kao, tako je malo. Ma karike naštelujem za meni to. Ovaj, radio si u stranim produkcijama, da li se mnogo razlikuje rad u domaćoj i u stranoj produkciji? I u čemu je osnovna razlika? Ja nekako, znaš, svi imamo utisak da strana produkcija, da je to medij mleko, to. Ja mislim da i oni isto rade što i vi. Vreme je novac, novac je vreme. Ista stvar i kod njih i oni gledaju da uštede. Ne, ne, sve je isto, samo što kod njih postoje sindikati u svakom segmentu posla. Italijani recimo rade 12 sati, ali 12 sati isključivo i samo rade od trenutka kad ih pokupe do trenutka dok ih vrate kući. To je 12 sati. To je 12 sati. A vi ste na setu 12 sati. A mi smo na setu 13 sati, 14 sati, 15 Dobre. Sati, nekad i še, zavisi. Mm-hmm. Zavisi od produkcije s kojom radiš. Dobro. Nekad posao prosto mora se završiti pa si duže. Mm-hmm. Ovaj... Oni su plaćeni desetostruko ili oni stostruko? Oni snimaju 2-3, maksimum 4 scene dnevno. Stvarno? Tako je. I oni prosto seriju od 9 epizoda bi verovatno snimali... 9 mjeseci? Ne, možda i čak i 9 mjeseci. I to je ono što je, ovaj, to je ono što, gde oni imaju prednost u odnosu na nas. A prednost, ključna njihova prednost je tržište. Mm-hmm. Jer italijansko tržište je 60 miliona ljudi. Američka tržišta su ceo svet. Tako je. I onda oni imaju prostora da ulože u projekat 100, 200, 500 miliona. Mi nemamo tu vrstu ovaj, luksuza i onda to na kraju ispašta običan čovjek. To jest mi, ljudi, jer čovjek je najjeftiniji. Ti kameru uvek moraš da platiš, kamera toliko košta, Petlo, rasvetu, da. Struju, gorivo, to košta. Izradu scenografije, kostim. Drvo da. Košta, a nagledat ćeš da uštediš na čoveku, ako ikako moguće. Mislim, ja razumem producente, ili će uštediti ili projekta neće biti. Mm-hmm. Ali opet, s druge strane, ja ne vozim BMW zato što ne mogu da ga priuštim. A goriš na suncu, gori glava, crkavaš na zimi. Je li oni tako crkavaju na zimi ili njima malo nešto? Crkavaju i na zimi. Ovo. I oni, a? I oni, samo, došle sad i kod nas, imaju te neke ono, za grejače, znaš, pa ti guraju cipele. Da, to znam, pa to je skijaška oprema, mi to imamo. Ma kakvi, samo vuna, brate, na kožu. Tako je, bre, vunene čarape, vunene one čarape, sirogojno i vuneni, Bog da te vidi. Vuneni greše, glumci često kupuju aktivni veš, znaš. Aha. Pasivni veš treba kupovati. Jer šta je pasivni veš? To je iz pasivnih krajeva. Onaj koji te greje dok si pasivan, dok ne radiš ništa. Dok stojiš. Jer ti kad sediš i stojiš, tada ti je hladno. Jest. Kad si aktivan, tada ti nije hladno. Mm-hmm. I onda kupuje aktivni veš i kao hladno mi je. Pa hladno ti je zato što si kupio aktivni veš koji te greje kad si aktivan. Ali mislim... Jo, ima tih fora, bože, kad se setim, kad smo snimali, pa kako se pravi. To je, mislim, film je jedna ozbiljna prevara, da kažem, kao i televizija. Ovaj, osim ljudi, ljudi su tu. A vidiš, čovjek je najjeftinija, zapravo je čovjek najvažniji u celoj toj priči. Jeste, činjenica. Ali jer ti kažeš, se bavite ljudskim sudbinama, film je, mislim, ljudska sudbina, razne ljudske sudbine. Samo je kompresovan, to što kaže, ne znam ko je to rekao, da. Kaže, film je isto kao i život, samo su izbačeni oni dosadni delovi. Dosadni delovi. To je u principu to, ali film je prevara na, verovatno si tu pravu kad to kažeš, ali mi koristimo laž da bi rekli nešto istinito. Tako je, na to mislim. To je rekao Albert Camus, da. Da, to je istinito. Recimo, ono što je meni zanimljivo jeste kad sam dobila scenarije kao za naš, sad treba da uđemo na... I sad ti čitaš onaj scenarij, to ni na papiru, a ni kad čitaš to ne zvuči kao naš svakodnevni govor. Jel me razumeš šta hoću da ti kažem? Znam. Kao da se scenarista jako trudi da kaže nešto pametno na neki duboko umni način, a zapravo stvara jednu veštačku, kako bih rekla, veštački dijalog.
Razumiješ što pričam? Mi volimo, da, apsolutno. Da li vi na sceni, da li, jer ja i to mislim da se dešava, da vi to isto pročitate, onda ste fazonu, brate, daj mi ovo kao da, mislim, da stavimo u ono što je realan okvir. Tako je. Mi, jedan naš kolega, mislim, koliko davno, ne znam, tačno je rekao, glumci bi, bio bi red da se glumci odsvete piscima i da jednog dana i da izgovaraju reči koje su ovi napisali. Zato što to što oni pišu je književno, normalan govor je normalan govor. I sad, okej je, kao što ja imam recimo problem kad se radi epoha, aha, pa čujem reči koje nisu iz epohe. Da, onda to nije više epoha. Kao kad gledam recimo nešto između dva rata, on kaže sjajno ili super. To nije postojalo, da. Kako ćeš? Divno. Divno, da. Tako je. Ne. Tako da, božanstveno. Isto, tako je. Tako da imaš isto s tih strana, moraš da razmišljaš. Sad radimo ovo Dragoljubovo scenariju koje stvarno vidi se da je reditelj promislio i kaže, ne može, kao ta reč, izgovorio si, vrati sve ponovo, sad celu scenu moraš da vratiš ponovo, zato što si dva put ponovio reč koja prosto nije deo tog vremena. Aha. Šta te nervira kod tvog posla? A šta baš mnogo voliš? Zima me nervira. Dobro. Užasno me nervira zima i vrućina me užasno nervira, a kao za Baksuz pretežno se projekti rade u zimu i u leto. Pa to je da vam ne curi ovih šminka. Pa ne, znaš ti šta treba? Recimo, kad sam snimao drugu sezonu Bese, snimali smo u tri dela, u tri navrata. Snimali smo od novembra do decembra u Crnoj Gori, što je, znate i sami koje je to vreme, to je neka jesen, kasna jesen, a onda smo snimali u Beogradu maj, jun, jul recimo. Jo, 4 stepeni. Dešava se da u Crnoj Gori, u Ulcinju, ja ulazim u košulji, džemperu i jakni, kožnoj jakni, ulazim u policijsku stanicu. Međutim, sama policijska stanica, kancelarija policijske stanice, se snima u Beogradu. Tako je, junu ili julu mesecu. Ispostavlja se u INT-u tadašnjem, snimamo, ispostavlja se da taj dan ima 38 stepeni napolju. A ti nosiš jaknu, džemper, košulju? Košulju, majicu ispod. U prostoriji, šta se desi, pošto je kancelarija, smeta im buka jer je blizu saobraćaj, pa su zakucali prozore, a stavili su 4 kilovata reflektore, velike reflektore koji greju. Znači, unutra ima 45 stepeni, a ne 3. 54 stepena. Ao, brate moj. E sad, dođe ti onda, na sve to ti dođe direktor fotografije sa zahtevom, nemoj toliko se znojiš. Dobro. I onda ti kažeš, ok, sad ću da vidim kako to da rešim, kao mnogo se znoje glumci, ne rekao, dobro, okej. Okay, gde je dugme za neznojenje? Tamo gde ne piješ vode. Zezaš. A do svemu ste dohakali. Pa ne, ja sam onda bio u fazonu, dobro, no onda za tu scenu neću da pijem. Pred scenu, mm-hmm, i onda sediš, praviš minimalne pokrete pred kadar. Da se ni malo ne usijaš. Da se ne usijaš. Mislim, pakleno je vruće, ali negde uđeš u neki zen. Mhm. Uzimaš vode čisto toliko da ti se usta ne osuše, uh-huh, i onda kažu akcija, ti snimiš jednom, dva put, tri put, još ako kolega pograši repliku, onda ti hoćeš da poludiš, snimiš 3-4 puta i onda kad skineš, to osjećaš se kao na flašica kad otvoriš Coca-Cola. Pa kao. Rekla sam na početku da si izuzetno privatan i da ne voliš pitanja koja se tiču tvog privatnog života i nemam nameru ništa što se toga tiče ni da te pitam jer poštujem tvoj stav. Ali ne znam da li znaš koliko su nam vaša privatna iskustva životna važna, svima nama koji vas gledamo. Kakvi su izazovi sa kojima se tu susrećete i kako ih prevazilazite. Ja u tom smislu mislim da vaše deljenje svojih životnih iskustava je važno. Znači, ne tvog privatnog života u smislu kako ti sa ženom, gde, mislim, to me apsolutno ne zanima, ali da li znaš koliko je važno, evo ovo sad što si pričao, koliko je teško zapravo biti nekada u ulozi, koliko je teško i neglamorozno biti glumac. Da li si imao neke nedoumice u nekom trenutku? Jesi ikada pomislio da odustaneš od svog posla? Ne. Jesi ikada bio bez love? Da. Ja isto, onoliko puta. Da. Je li ti tada bilo teško? Tad, pa teško. Mislim,
kad ne, umetnik bilo koji koji ne radi, njemu je izrazito teško. Uh-huh. To je, nema veće, većeg bola za umetnika nego kad ne radi. Ajde, umetnika, glumca. Da. Mislim, umetnik. Ne, postoji u stvari umetnik. Ajde, ako tako ćemo da kažemo. E, mi radimo naš posao. Mi radimo naš koji posao. Volim. E, pa nekad taj naš posao ume da uđe u tu umetnost. Sferu umetnosti. Yes. Tako je. Ali za naše poslove je najgore kad ne radiš. Jeste. Zato što se osjeća apsolutno beskorisno. Mm-hmm. Tvoj instrument moraš da razvijaš. Što manje radiš, manje ga i razvijaš. Gluma se zaboravlja. Stvarno? O, da. Kako se bre zaboravlja? Zaboravlja se. Treba ti vremena da se vratiš. Pa dobro, jeste. Ja kad ne radim recimo 5, 6, 10 dana. Aj nemoj da pevaš 2 mjeseca. Pa jeste, probaj odmah da pevaš. Jeste, upravo si. Nema sir. To je trening. E, pa ista stvar je i sa našim. Znači, treba ti vremena. Ja, recimo, nisam radio predstavu 2 godine, godinu i po dana novu predstavu, mm-hmm. godinu. I kad bi me sad neko pozvao da igram u pozorištu, meni bi bila frka, zato što nisam dugo radio. Ali više voliš TV glumu, glumu za kamere ili pozoriš? Ja sam upisao FDU da bih bio filmski glumac. To je vrlo iskreno, znaš. Vrlo je iskreno to i vrlo je... Mene profesor, ja, Milenko me, kod Milenka sam bio 2 godine, mm-hmm. onda nas je preuzeo Žaga Mićunović i Žaga mi je rekao, ti znaš da smo mi tebe jel, primili zato što, jel, ti si za kameru si, jel? Ja rekao, da, ja sam zato i upisao. E, odlično da znaš. Ali ja sam, studirajući glumu i moji prvi poslovi su bili u pozorištu. Ja do sada imam preko 55 naslova pozorišnih, 60 pozorišnih mm-hmm. naslova. Još uvek igram u par predstava. Nikad nisi bio član neke nikad, postave? Mm-hmm. Nikad. Dobro. Smatram, to je mač sa 2 oštrice. Mm-hmm. Mač sa 2 oštrice biti, imati platu kao neko ko se bavi ovim poslom. Ne kažem da okej mi je, ali... Ti nisi taj ja tip. Nisam taj tip. Ja nisam taj tip. Da bi tako nešto mogao, nezgodno je. Znaš, ja penziju nemam. Ne uplaćuš sebi staž i to? Ja, uplaćujem ja sebi staž, ali... Ej, ta penzija, ej, a? Pa ja sam bio svestan onog trenutka kad sam upisao fakultet da ću morati da radim dok ne lipšem. Da ti kažem nešto. Ja sam iza sebe rekla, mi muzičari umiremo onda... na sceni, vrate. Pa da. Dok ne padne mrtva na biri, neće prestati. Kao Mark Sandman što je umro, pevač grupe Morfin, tako da, na sceni. E, pa tako, ono, ja samo se nadam da neću živjeti kao Vlaste Velisavljević, da 96. 7. Ali ćeš jer ako igrati... bi morao da radim do 96. 7. onda možda bi mi ovaj posao i dosadio. Međutim, ja volim svoj posao, ja ga mm-hmm. stvarno volim. I zato ne volim kad se olako neko kao... ne volim što se u srpskom jeziku, to jest u modernom srpskom jeziku, gluma poistovećuje sa laganjem. Pa to nije laganje. Pa, kažu, i sa pretvaranjem, ne, nego, nije zato, čak ni to. Ne, ljudi govore, nemoj mi glumiš. A misle, aha, nemoj da lažeš. Nego im je lakše da izgovore, pošto vratno u nekom razgovoru, lakše bi im bilo da toj osobi kažu nemoj da lažeš, ali ne smije da joj kažu, nemoj da mi glumiš. Mm-hmm. Moj ujak je, pokojni je, stvarno govorio, a sad glumiš ili govoriš istinu? I onda sam ja, a naš posao je u stvari potraga za istinom, jer upravo loš glumac je onaj koji nije istinit glumac, to jest mm-hmm. koji ne kaže istinito repliku ili ne osjeća istinito osjećanje. Zato je naš posao užasno težak. Zato što, recimo, sećam se pred 2019. 23. decembra 2019. mi je preminuo otac. Ja sam 25. decembra uveče igrao komediju. I sad, kako sa takvim osjećanjem kad izgubite dragu osobu praznine, i posjećem praznine, vi treba da dođete i da zabavljate publiku. Ali to uradite do kraja i onda posvetite tu predstavu svom ocu i onda vam bude lakše i nekako, pogotovo kad je vam je otac podrška, mm-hmm. ali jako je teško imati loš dan. Znate kako, kad radite, kad ste knjigovođa, mislim, ja, to je, kad te niko ne gleda, ne vidite. Da li ste bolesni tog dana, da li vam curi nos, da li... Neraspoloženi, iznervirani. Vi ćete ipak, da li ćete, možda ćete, ne. Predstava se retko kad dokazuje.
Predstava se redko koncert kad takođe. Koncert takođe. Znaš, zakažeš neku arenu ili kako se zove dvoranu sindikata i kao sad to da otkažeš. Ne, ne, to su najčešće i knekcije, cepaj i onda kao zašto glumci rano umiru. Zato što radimo bolesni. Zato što vam je vruće i ladno. Ajde, jedno potpuno lično pitanje, ali vrlo privatno. Probaj pa ću vidjeti da ću ti odgovoriti. Evo, ali ovo ćeš sigurno voliti. Jel voliš muziku i na čiji koncert bi sad ove sekunde se spakovao i otišao? Obožavam muziku. Muzika je... moja najveća žal u životu je što nemam sluha i... A ne, možda imaš sluha, ali nemaš alat za pevanje. Pa nemam alat za pevanje. Aha. Ajde da kažemo, nemam alat za pevanje. Imam emociju, imam ljubav. Od muzike stvarno volim sve. Bukvalno volim. Ne postoji žanr koji ne volim, muzički. Ali sutra bih otišao na koncert Leonarda Cohena koji sam propustio, nažalost, u Beogradu. U Beogradu, da. Bravo. I evo, za kraj ovog sata, je li ti bilo prijatno, nisam te gnjavila? Već je prošao sat. Prošao je sat, vidiš kako sa mnom vreme brzo ide. Moja mama te puno pozdravila, rekla je da te puno pozdravim. Sjećam se da su to bili jedni od najboljih krompirića ikad koji sam imao. Posle, da, kad smo čekali rezultate, da. A ja ti kažem, bile su i pohovane šnicle, ali vidiš... Ja se toga ne sjećam, ja se sjećam krompirića. Krompirića. O, dobro, moja mama je stručna za krompiriće, a i za pohovane šnicle. Da li je tvoja najveća ljubav u ovom trenutku tvoj sin? Jeste. Apsolutno. Je li liči na tebe fizički? Pljunuti. Stvarno? Pljunuti. To me brine. Je li teško biti tata u ovim našim godinama? Pogotovo kad igraš ovakve uloge i kad dođeš umoran, teško je, ali onda vidiš to lice koje ti se obraduje i koje ti se smeje i onda sve zaboraviš. Ovo je bio Miloš Dimitrijević, idemo na reklame. Beskreno mnogo ti hvala, bio si sjajan, tako nisam ništa manje ni očekivala. Hvala tebi na pozivu. Hvala tebi. Ajmo na reklame. U drugom satu pričamo o nečemu što čini mi se da je postalo trend. Postalo je trend danas da tražite opravdanja, da tražite izgovore za to što niste uspeli da odradite sebe, da podignete sebe, da se malo update-ujete, da malo popravite te sve svoje nedostatke koje imate. I danas pričamo o nečemu što se zove trauma. Gledala sam jedan isečak iz ne da li serije ili film gde Nicolas Cage, valjda neki profesor ili psihoterapeut, koji kaže trauma je postala trend. Kakva je to sprdnja? Danas je, kaže, sve trauma. Svađa sa najboljim prijateljem je trauma. Loša ocena je trauma. Morate da odrastete. Da, to je ključna reč. Suština cele priče je da moramo da odrastemo. Odrastanje je bolno. Slažete se svi da je najlepše kada vas neko mazi, pazi, čuva od svega što će da vam se desi. Međutim, život vas neće niti maziti, niti paziti. Vrlo je suvorov, istovremeno izuzetno lep, zato što ima svoje uspone i padove. I danas ćemo da pričamo upravo o tome. Mislim da imam tri sjajna gosta za to. Moja prva današnja gošća, Ana Vlajković, psihoterapeut. Anči, izvoli. Cipele su uvek na nivou, a imaš i lepo Aljinu. Ćao, Anči. Izvoli, sedi, molim te. Hvala. Moja druga gošća je Dragana Bačanek, savjetnik za lični... Gde god hoćeš, sedi. Dragana Bačanek, savjetnik za lični razvoj. Ćao, Dragana. Jel opet mirišeš spektakularno. Jel u pravu Nicolas Cage kad kaže da je trauma postala trend? Pa ne znam koliko... Mislim, jeste sad moderna reč, ali nekako možda bi mogli nekako ozbiljnije da je pristupimo. Ne, tako baš, da. Pa... Ne, reću ti posle zašto mislim da smo da joj dajemo previše značaja. A previše značaja, dobro. Da, pa ja nekako radim sa tim, pa mi onda to... Pa dobro. Izvoli, sedi. I naravno, muška... Strašno se radujem kad on dolazi u emisiju. Marko Braković, pisac i psihoterapeut. E, si mi doneo knjigu? Daj da vidim. Jel sito napisana, ne mogu ćao vidjeti. Imaš i posvet. Imaš i posvet. Napisao si mi nešto, čekaj. Da vidim, malo ne vidim, znaš, sad ne bili. Kaže, tiho i patnji iz mladosti. A? Zašto sam iz mladosti? Pa vidi kako sam sad. Imam da sam sad star. Ne možeš da budiš iz starosti patnja. Iz mladosti. Kad je izašla knjiga? Danas.
Baš danas. Baš danas, da. Dobro, znači ovo miriše ovaj na tiskanje. To je prva zbirka, peta knjiga, ali prva zbirka. Posle četiri romana, prva zbirka priča. Dobro, zašto se zove Crna svadba? Zato što je svaka priča ima pojam svadbe u njoj na raznim aspektima, raznim situacijama, sa raznim slučajima. Je li svadba bitan događaj u životu jedne zdrave odrasle osobe? Da, to je sad velika tema, možda bude ne mora znači. Nije više trend kao trauma. Što se nisi oženio onda? Zato što se nisam nikad ni razveo. Pitaj me što se nisam nikad razveo. Neću to da te pitam. Pa to je glavno pitanje. Sedi, molim te. Jao, baš ti hvala što si mi donao. Ovo ću da pročitam, daću ti recenziju, gotov sam. Dobro ćete se. Oće, a? Znam tvoje faze. Aha, znam tvoje faze. E, ovo zašto sam danas spomenula traumu. Naišla sam na jedan klip sa kojim se potpuno slažem, vi ne morate, ali ja mislim da je istiniti, kaže ovako, trauma. U suštini tražite izgovor za to kakvi ste postali, a niste sami zadovoljni i mrzite te osobine kod sebe. Ako vam se dogodilo nešto neprijatno, možete da birate da postanete pametniji, ili ranjeni, odnosno povređeni. Znači, to su dva izbora. Možda ste i propatili više od bilo koga, znači morali biste postati izuzetno pametni u vrlo kratkom roku, a vi birate povređenost. Da možete tu ranu da nosite okolo kao znamenje, da svi vide i da im nanosite svima oko sebe isti bol. Šta je suština? Ako znate koliko boli, zašto to radite drugima? U tom smislu sam htjela da pričamo o traumi. Danas svi traumu koriste vrlo olako kao izgovor za razne svoje nepomirenosti sa samim sobom. U tom smislu hoću da pričamo o tome, jer kao što je rekao čovek, danas je trauma sve. Ja ovo što sam se izdraumirala, znaš kako mi je nego svirao dok sam ja pogrešno skretala. Hello, svirao ti je zato što si mogla da izgineš, ili tako? Prema tome, šta je tačno trauma? Ajde da čujem evo tebe, Marko. Ovaj. Šta je tačno trauma po definiciji? Ili postoji definicija za traumu i kako se meri? Može li se izmeriti? Pa, sad, pazi. Neke od tih stvari koje pominješ jesu trauma. Mm-hmm. Ja sam jučer radio sa jednom traumom, i sad tu imamo razne zaista pokazatelje, kao što recimo da se tog događaja osoba ne seća, mm-hmm. da imamo mentalnu maglu, da ne može tačno da rekonstruiše događaj, mm-hmm. da mu utiče na, sad, ako je bila recimo trauma vezana za napad na telo, recimo silovanje ili pokušaj silovanja, to onda utiče na... Seksualno zlostavljanje i tako dalje. Onda to utiče naravno na partnerske odnose, na specifičan način utiče na osjećaj krivice, osjećaj si ti kriv. Onda imamo traumu preživelog, recimo kad neko se vozi kolima, poginu svima preživelima, trauma preživelog koja je u stvari krivica što sam živ. I godina ratovi izbjeglišta, evo sad recimo rat u pojasu, to su sve traumatični događaje bez ikakve sumnje i mnogi drugi. Ali pantraumatizacija je pojam koji govori o razmaženosti populacije, razmaženosti klijentele psihoterapijske. I onda sama terapija kao nauka, odnosno kao subdisciplina psihologije, okreće se tržištu koje donosi novac. I onda ćemo svima da prihvatimo da su svi traumatični, svi su sve, svi su bilo koji pol, svi su šta god žele, a nigde odgovornosti, znaš, svuda prava. Aha. Ima pravo, ali nema nigde odgovornosti i tu pravimo jednu eru neodgovornih ljudi. Neodgovorni ljudi će rušiti civilizaciju, onda dolaze jaki ljudi da je sagrade, naprave lep život, u lepo životu se ljudi razmaze i opet ruši civilizaciju i sad ćemo se srušiti jer ovo već stoti put u istoriji da se sve isto dešava. Jeste, jeste. Eto, zato je trauma popularna, zato što je sve danas jako neprijatno i nema više neprijatnog iskustva, samo trauma ima. Znači, postoji neprijatno iskustvo. Postoji konflikt, na primjer, socijalni. To više ne postoji. Postoji samo trauma. Ja to ne slušam. Ti mene napadaš. Da. Ja ti kažem da si govno od čoveka zato što si uradio to. Na primjer. Pa mislim... Samo pitao se ogradimo, zaista postoje teški. Ne. Ja ne pričam o teškim... Samo na životu iskustva koja zaista mogu na telu da se odraze fizički i na ozbiljno na, recimo, ne znam, kod PTSD imamo nesanice, noćne more, bes. Ima nekih, međutim, danas je sve se naziva traumom što je pogrešno. Ali ti kada osjetiš promjenu na svom telu, ideš to da proveriš, da vidiš šta je i da to rešiš, a ne da biraš da celog života budeš uplašen, da budeš, ne znam, da budeš, pa kakav god sve možeš da budeš, mislim, možda budeš isključen iz... Možda postupite šta nije trauma. Ok, šta nije trauma? Svako iskustvo formira čoveka, a koje onda nije trauma? Nije nam odgovara. Znači, vrlo je problematično nazivati, olako bacati tu dijagnozu i olako bacati taj događaj u tu kategoriju teško preživljavajućih događaja sa coping mehanizmima. Moramo da vidimo šta je, šta nije, ali pošto su svi razmaženi i svi sve doživljavaju dramatično, ovo je veliki problem, jer on zaista može doživi to što nema crveni autić nego plavi, zaista može doživi teško. A tako je. I onda imamo taj perpetuum mobile, ogroman problem sa razmaženom generacijom koja dolazi, jer živimo lepo još uvijek. Ne još dugo, ali još uvijek. Dobro. Ja ću umjeti da živim na parčetu leba i malo mleka. Ja se nadam i ja. Nemam nikakav problem s tim. Ja se nadam da ću ja moći. Šta kažeš ti, Draganice?
Pa ja kažem da svaki događaj može da bude ili opravdanje za nešto što posle uradimo loše. U stvari svaki događaj može da nas učini mudrijim, pametnijim, odgovornijim i da preuzmemo kontrolu nad svojim životom, a isto tako možemo da, može da nam bude neko, da kažemo, neko opravdanje zašto nismo bolji i zašto nismo kvalitetniji i zašto nismo... Mislim da to ovaj čovjek hoće da kaže. Tako je, tako je. Tako da ja mislim da nije ono što nam se dogodi, nego ono kako mi reagujemo na to što nam se događa. Da, ali to je ipak lična stvar. Apsolutno. Ja ne moram da imam na... Ne mora da imam toleranciju ili osjećaj gde, kolika je tvoja granica. Pa, dobro, postoji onaj gore koji zna koja je moja granica. Tako i onda da mi daje ovaj, nekako u skladu ali sa tim. Ali u komunikaciji, znaš, danas je sve traumatično. Danas je nazvati stvari svojim imenom jako traumatično. Pa dobro, to mislim da je ovo što Marko kaže da smo negde razmaženi, da su naročito ove mlađe generacije negde razmažene i mnogo toga sad ima na ovim društvenim mrežama i mnogo nekako je to sve sada popularno i nazivaju određenim imenima, ima možda neadekvatnim određene stvari. Tako da, mislim da to nije trauma, mislim da ovaj, iskrenost i dobra komunikacija, jasna komunikacija su u kvaliteti, a ne traume i treba da se tako tretiraju. Mislim da je vrlo važno da umemo da primimo kritiku i da mogu da te čujem i da čujem šta imaš da kažeš i da li mi nešto zameraš i da to onda lepo se ispričamo o tome, da to nije sigurno trauma. Jasno. Ana, ti radiš sa klijentima koji su sigurno bili traumatizovani, neki manje, neki više, neki to nazivaju traumom. Ja upravo to hoću da te pitam. Kako objasniti nekom, kao što ga Marko nazove ekstremno razmaženom, odnosno intolerantnom na stres i frustraciju? Na frustraciju, da. Da? Ovaj, kako mu objasniti da nije traumatizovan, nego traži opravdanje za to što ne želi da radi na sebi? Da. Mi imamo, u stvari, razlikujemo dve vrste, generalno dve vrste trauma sa raznim podkategorijama. Znači, to je neka akcidentna trauma, nešto događaj koji se dogodi iznenada, neočekivano, nešto što nas potpuno poremeti. Imamo relacione traume, traume koje nastaju u odnosima koje mogu da traju godinama. Dobro. Znači, to su neke dve glavne kategorije. Sad, sve ovo o čemu smo pričali su neke podkategorije u okviru jedne ili druge. Znači, ta akcidentna trauma koja nastaje, to može situacija rata da bude, može da bude saobraćajna nesreća, znači sve to spada smrt, u te... Smrt, bolest i tako dalje. Sve to spada u te iznenadne traume neočekivane. A ove neke relacionalne nastaju u odnosima. Znači, odnosne terape, traume. Šta se, kako mi u stvari razjasnimo, to je potpuno isto kao kada dođe klijent i kaže, ja sam depresivan. Pa da, danas moderno. Sve depresija, da. To je isto jako moderno, da smo svi depresivni. A nisu depresivni, nego su tužni. Aha. Nego su razočarani. Nego, znači, postoji čitav dijapazon u stvari osjećanja gde sad mi više nemamo danas u društvu to jednu finu, onako, raslojenost jezičku i osjećajnu, emocionalnu, da razlikujemo te finese u našim osjećanjima. Znači, ili je depresija, ili je trauma, ili smo u hajpu. Presrećni. Znači, nema ničega između. I to je upravo ono čemu mi sada živimo. Znači, postoje samo bele i crne nijanse, nikako ne postoji nešto između. To je ono čemu mi sada živimo, a to je društvo instant zadovoljstva. Znači, aha, to je, instant se zadovoljavaju potrebe. Pa čekaj, ajde samo da se setimo koliko je trebalo da nam se učita jedna slika kad nam stigne na onim modimama, je li to onda? Kad krekeće modem i ti ga čekaš da se on upali, onda se upali, onda krene da skida sliku i da bismo videli sliku koju neko posla iz inostranstva, nama treba otprilike pola sata do 45 minuta, a za to vreme ne možemo koristiti telefon. Zato što je kompjuter vezan za telefon. Ali tada smo se učili, budemo strpljivi, strpljen, spašen. Znači, frustracija, tolerancija na frustraciju je bila viša. Kako probuditi danas kod ljudi svest o tome da je frustracija neophodna i da će vam se sigurno desiti? Nekako čini mi se da već od vrtićkog uzrasta i školskog nemoj se lučno da nazeb, nemoj da mu bude ladno na nogicama i na prstićima, nemoj da pokisne, nemoj da padne, nemoj da se isprlja mislim, dokle to ide? Znači, mi od malena decu kako bih rekla, stvaramo intolerantnima na frustraciju. I onda se dešava ovo što se sada dešava. Gomila nezadovoljnih klinaca koji nemaju nikakvo interesovanje i svi su traumatizovani. Marko? Ne samo to. Problem je mnogo veći, trans 6 emisija, nego imaju velika seksualna očekivanja. Svi hoće da imaju dobre ribe.
I, onda, i dobre frajere. Da, i onda imaš erektilnu disfunkciju, znaš, onda prebaci svoju kategoriju i onda... A to je tek trauma, da, da ti ja kažem, da. Sam ne znam za koga veća. Može biti prvo seksno iskustvo traumatično, da. Ove, i onda i mnogo očekuju takvi, bez tog vrtića, ako život, zamislimo kao vrtić u kojem su virusi, bakterije. Dobro. I sad šaljete dete da izgradi imunitet, to je normalno. Normalno. Sad ga ti ne šalješ u jedan životni vrtić, ga putiš odmah na ulicu. Šta će se desiti? Pa, pregazi će ga auto. Tako je. Tako odmah takvu decu život odmah pregazi. Mm-hmm. Odmah pregazi, odmah ga pregazi u muško-ženskim odnosima situacije, jer on ne zna, ne razume. Pa i međuljudskim odnosima. Nikomu... Često je seks tabuiziran, o tome se ne priča, pa onda ima i moće stida, stid se ne leči, nažalost, može samo da se živi sa njim. I puno, puno problema. Mi što, ono što mi danas radimo, ništa što će naše kolege za 20-30 godina raditi. To će biti mnogo ozbiljnije i teže. I meni je drago što će biti tad u penziji. čekaj. Da ne moram da radim. Završim lepo, kao čovjek i pijem kafu. Da, kako to misliš? Pa ko će bre da radam? Pa zato što će svaka terapija biti reparenting. Neće više biti suportativna, kratka, neće to biti, nego će doći ljudi neformirani potpuno u 50. godinama i sad ti nešto tu pokušavaj. Jako će biti teško. Znači moraš temelj, temelj da iskopaš. Pa... Ajde, mislim, svi smo mi to pretpostavljam radili, ali ti 100% klijentele mora reparenting. Da bude tako. To će biti jako teški procesi. To će da bude muka, mislim. Sad kako će terapeuti biti za 30 godina? Hoće da budu woke, isto razmaženi, ili će da budu ozbiljni? Kakvi bi bili, naravno, da će biti isti. Ajde da budemo nešto malo optimistični, ali ja nisam po prirodi optimista, ali ajde da kažemo da će možda biti neki kvalitetnih, ovaj, to će biti muka velika. Već sad su pune, ovaj, logopedije su pune već sad, ovaj, ordinacije za ispravljanje govora, jer deca ne pričaju, samo sedi i scrolluje. Ovdje priča engleski, ne priča srpski. Da, da, jesu. Odmah engleski, da. I onda mora da je odučio da govore. Zamisli, učiš dete da govori, a roditelj... Ne samo to, nego ga odmah pošalješ u francuski i engleski vrtić. Ne, da bože, uči srpski, ovaj odvratni jezik. Tako da, mislim, tako da će to da bude sad, ono, to će biti ordinacije budućnosti, će to da budu. Za ispravljanje govora i psihoterapijske za decu, dečija patologija, će biti pakao. To je era koju živimo, to je cena koju plaćamo. Dobro, bre, roditelji, jel možete malo, mislim... A da dobro, nije, mislim, sad ne možemo sve prebaciti na roditelje, to isto pogrešno, mora društvo da se bavi time, sistemski, mislim. Okej, okay, ali sve počinje, slažem se, mislim, to... ali ja mislim da mnogo počinje u porodici. Ma okej, okay, ali to je težak posao za svakoga, zato da većina uradi kako treba, jer je teško. Pa čekaj, bre, ali sve što je teško je na kraju krajeva i velika nagrada ali nakon toga. Ali ta mama toga. Scrolla Instagram i ona se upoređuje, hoće da radi silikon, hoće da radi podbrda, razumeš? I on ima svoje demone. Brakovi se raspadaju, veze ne funkcionišu, ne mogu da funkcionišu u današnje vreme. I onda sa tim gomilom problema ona još ima dete koje zahteva zaista puno. Ne, jako će teško biti. Vidi ovo dete što hoće tu sa mnom da se igra sada, a ja hoću da gledam šta mi je napisalo 15 frajera na moje slike koje sam photoshopirala i ne ličim na sebe. Sram ga bilo, džukila jedna. Dete je po defaultu egocentrično, tako, to je normalno. Normalno. Dete mora biti egocentrično. I sebična. Da. Tako je, normalno, zato što smo mi, mi smo jedini koji mogu da mu podmire potrebe, je li tako? Da. Ovaj, zato je oksitocin radi 3 godine, pa nestane, pa kažu nema hemije u braku, ne treba hemije, dete ima 3 godine. Ljudi ne razumiju ništa. Da. Poenta priče. Ovaj, zamisli majku koja razmažena ima Instagram i nisku frustraciju i toleranciju i dete koje je egocentrično po prirodi. Sad zamisli taj odnos. Pa ta relaciona trauma, takozvana, mada to sad malo relaciona trauma, to, ne ulazim u to, malo mi je ta, akcidentna mi je jasna, ova relaciona, šta se to znači? Imao sam hladnu, toplu majku. Pa da. Ko kaže da me traumirala, šta ako me ignorisala? Je to trauma? To je trauma, jeste. A šta nije trauma onda? Ne znam. Ne možem tako da razmišljam, to je pogrešno potpuno. Znači, ali nema veze, ne ulazim sad u to. Ja možda staro kova, možda sam ja mator sad već više. Jeste, matori smo. Zamisli, majku koja ne može da se strpi, dete koje po prirodi ne može da se strpi, sad se oni kao formiraju jedno drugo, pa tu nešto kao neki odnos. A otac recimo radi 3 posla da bi preživao. Mislim, jako teško. Pa mnogo to pesimistično sve, jako teško. Pa ne, mislim, nije pesimistično, ovo je realno. Dobro, ali ja sam izvela 2 dece na put, mislim, jeste bilo ali teško. Ali ti si stara žena za dvojmove današnje generacije. Ali deca će verovatno to ja. Da... Pa zašto? Mislim, i moja deca će verovatno da preuzmu to nešto što sam ja njima utkala u njih i u njihovo stanje. Jeste, ali ću uticati ovaj Instagram na njih, pa malo to... A dobro, ali može i pozitivno da utiče. Ima tu i neki dobri, pa veliki su, ali nekako je trebalo da stignu dotle. Znači, neko je uticao na to, mislim, i neko se trudio i neko je, onako, što se kaže, davao se 100% i dobio neke rezultate, tako da ne mislim da je sve izgubljeno sada zbog Instagrama i zbog ne zbog Instagrama, zbog... Mislim, zbog društva i zbog svega što se dešava treba. Ne mislim da je izgubljeno, samo mislim da mora mnogo više da se radi o tome da se govori. No, treba da znači, mnogo je teže, iako nam izgleda da je sve lakše. Nije lakše, ne. Znaš, dostupne su ovakve emisije, mi kad smo bili klinci, ili se sećate, nije bilo ovakvih emisija gde se priča ovakvim stvarima. Bilo je lako noć
deco. I Palma posle dva. Kako? Palma posle dva je bila. Da, onaj, kako se zva, onaj seksoman. Bio je Kompo Grosso. Da, bilo je to. Seksoman ovaj, Nole. Nole seksoman. Ali to posle... To je posle tek bilo. To je posle tek bilo. Pa izvini, to je bilo u nekim našim 20-18. Išao na treći kanal, bio je Kompo Grosso, a na Palmi. Da, jeste, ali to smo bili malo stariji, nismo imali 10 godina. Kad je to išlo? Ne, nismo, išlo je... Više godina smo. Ma boga mi, išlo je to da ti ja kažem... Ma išlo je, ja sam imao 14, 15, 13. Tako je. Tako beš? Jeste. Ja sam... Koje si ti godište? 8. 78. E, ja sam 74. Pa tako. Tako. To je to. Tako je. To je to, znači, dobro. Pa dobro, nismo isto i mislim. Isti smo vek, ali nismo iste generacije. Vreme dobre televizije. Da. Ovaj, nekako sada čini mi se da je taj sadržaj kompletan upravo fokusiran na to da deci treba objasniti da mogu i treba sve. Pa to ne može. Mislim, to je potpuno i, to je iluzija. To je, a naravno da je iluzija. Zato što niko od nas ne može da bude renesansni čovek. Mislim, to ne može je, da bude sve što hoće. To treba reći ljudima. Nećete biti sve što hoćete. Ne može. Pa mislim, možda sam htela da budem, ne znam, balerina, ali su mi rekli, mislim, ono kao otprilike, ne, kao nemaš talenta da budeš balerina. Mislim, potpuno nebitno. Mislim, ali je bilo frustracije puno da. Dok smo odrastali. Znači, tako nema... Je. I bilo okej biti frustrirana, to je normalno. Naravno, znači, ja dođem sa prijemnog za baletsku školu, uplakana sva. Majka kaže, nisi za balerinu. Znači, nastavljaš da klizaš. Ali nije pravila dramu, išla tamo da se svađa sa komisijom. Ne, i rekla, naravno, kako vi moje dete da odbijete, ali vi znate koliko ona plače zbog toga što nije primljena. E, ali bilo, pa danas roditelji to rade. Zato što je bilo 10 mesta, a nas je bilo 500 devojčica koje su htjele u Luju da viču. Naravno, ne može. Mislim, nema, primaju 5, primaju 10. Nema vez. Ali, i šta ti je rekla mama tada? Ajde, ništa, poslala me ponovo na klizanje gde sam išla, bila na umetničkom klizanju i to je razlog zbog čega ja nisam mogla da idem na klasičan balet, upravo zbog toga što sam prosto građa moja ti je odgovarala građi, odgovarala je građi klizačice, a nije odgovarala građi balerine. Tako, i nije ti niko stvorio kompleks zbog toga što si građena za ovo, a nisi građena za ovo. Ne, danas ne smiješ nekome da kažeš nemaš dovoljno dugačke noge za ovo što radiš. Uvreda, uvredio si ga. Nikako. Pa mislim, čekaj, stani, pa postoji valjda objektivno se pogledaš u gledalo i kažeš čekaj, pa ne, pa če, ne mogu ja da budem, ne mogu budem košarkašica sa metar i želja da porastu. Evo, moja drugaricu je zvala mama iz škole da joj kaže da njena ćerka ne bi baš trebala da priča o tati pred njenom ćerkom zato što ona nema tatu. Mislim, do te mere zaštićujemo decu. Znači, ona je zvala kao roditelj da kaže da je to tema koja baš nije fina za njenu ćerku. Znači, da, ali to ne, joj neće vratiti tatu. Da, ali koliko godina ima? Tu je isto i kad je izgubljen otac. Znači, to sad imam... Ne. Priča je vrlo... Znači, znam o čemu pričam. Nije ovaj delikatna situacija, nego hoću da kažem da jednostavno ovo što je Marko rekao, da nekako stvarno su prezaštićeni, stvarno nemaju tu, kako da kažem, a ovo što si ti opet pitala kada, kako ih osvestiti, pa ja mislim da te život osvesti pre ili kasnije. A za malo kad dođe život, onda te pregazi auto, što kaže Marko. Mogu ja da te ne pitam nešto za tatu, ali ako, ono, izaći ćeš negde na ulicu, neko će pitati, neko će reći, posle toga ćeš imati... U krajnjoj vršnjaci će da je pitati tatu na neprijatan način. Tako je. Tako da jednostavno neke stvari ne možemo da izbegnemo, a mi bi da nekako ušuškamo tu decu i da ništa njih ne dotakne, da oni budu tako sa tim, ono, mekanim jastučićima oko sebe i da padaju na mekane jastučiće, što naravno nije moguće i kasnije se to upravo ovo, dođeš u 50 godina i sve ti je trauma. Evo, da. Ima jedna stvar, da. Ana, treba da napravimo razliku između neprijatnosti i traume, je li tako? Da, to sam treba da kažem, ima jedna velika razlika između toga šta nam je neprijatno, a šta je traumatično ili šta je stresno čak. Znači, mislim, nešto što je meni užasan stres, na primer, to nije trauma. Tako je. Znači, može da dovede do krize, a ne mora, zavisi od značenja koje ću ja tome da pridam. Znači, kakve mehanizme prevladavanja, to je copinga, ja imam. Znači, šta je ono što sam radila, šta je ono što sam naučila tokom života, sa to, naravno, šta meni radi u nekim stresnim situacijama i sad ja iz toga izađem i meni je okej. Ti padneš u nesvest, na primer. Dobro. Ili obrnuto. Neće mene posle... tako lako. Pa neće, znam. Zato sam rekla, odmah sam rekla, ti padneš, ono se, onda sam se setila. Rekla, da, ili obrnuto, neće baš tako lako da ide, da. E, uglavnom,
sada kad mi dolaze mlađi klijenti, znači ono 18-19 godina, tu se već vidi u stvari negde šta će biti. Znači, koji je to nivo anksioznosti sa kojim oni dolaze? Oni dolaze sa generalizovanom anksioznošću koja je izuzetno izražena, koja im utiče na svaki aspekt života i na ljubavni život, apsolutno na sve im utiče. Dobro, kad pričamo o anksioznosti, anksioznost je neko ozbiljno treperenje i nepodnošenje neke situacije. Da uprostimo, jel to? To je jedan strah koji ne može se definiti strah od života. Strah od budućnosti je u stvari strah od onoga što će biti, strah od nepoznatog. Moguće da se konstruiše naredni događaj, to je anksioznost. To je. Zato što ne možemo da kontrolišemo i ne možemo predvidimo te događaje i u igrici, ono kao otprilike možeš, pređeš nivo ponovo u životu, nemaš mogućnost da vratiš nivo, pa nemaš dva života, znači imaš samo jedan. I onda kad stvari ne idu kako treba, dolazi do paničnih napada, znači što je bilo prilično retko, ja kad razgovaram sa kolegama koji su sada u penziji, da su u mladim godinama panični napadi sa 18-19 godina bili prilično retki kada su dolazili. Ljudi, gledala sam klip jednog gurua kung fua ili tai chi, mislim nekih tih borilačkih veština, i rekao je današnji ljudi su lenji i razmaženi. Kaže, da li mislite da je čovek u 18. veku, pa čak i u 20. veku, 50. godinama, bio depresivan. Nije imao vremena za depresiju jer je morao da radi fizički, bavio se fizičkim radom da bi mogao da obezbedi svojoj porodici i sebi prostu egzistenciju, znači da donese leba na sto. Danas manje više svi su poslovi vezani za sedenje i potpuno fizičku neaktivnost. Znači, svi idemo u teretane misleći da se tako bavimo fizičkom aktivnošću. Hvala Bogu da postoje, pa postoji bar neki način. Ali nema fizičkog rada, svi beže od fizičkog rada. I recimo, deci je velika trauma da im kažeš fizički da idu da pospreme svoju sobu. Pa Kinezi kažu do pete godine princ, od pete do desete sluga. Ima puno smisla. To jesu formativne godine, to je važno. Drugo do pete, zaista, sigurno da dobije... Ljubav, zagrlje, toplino, sve, okej. Od pete do desete idi po prodavnicu, idi namesti krevet, idi po pivo, dodaj mi ovo, otvori frižider, namesti... Tako, on ti je daljinski upravljač u stvari. Da on vidi u stvari da nije specijalan. Pa čak i mi smo bili daljinski upravljač. Tu su roditelji, ali nije specijalan. Neki ja kažu da beri prut, uzmi izudaram ovom... Kako se zvala ova breza? Protić. Varjača. Varjača. I koliko je mama slomila moju guzicu. Neće se da i kod moj drugar bio traumatizovan time. Batine smo dobili ozbiljne. Ozbiljne? Naravno. Ne znam. Gde je trauma? Gde je ta trauma relacijna? Pa nismo mi baš normalni. Ne, pa nije postojala zašto je to kroz konstrukt. To ne je stvarno. Konstrukt je to. Tako da mislim da zašto ne bi dete otišao u prodavnicu? Ne tradi u prodavnicu drugi deo grada, nego ako je tu preko puta. Pa svi smo imali prodavnice, a imamo ispek sad ima. A sad su oni 10 godina prinčevi i u 11. kreće pako kad krene drugi, treći, četvrti... Peti razred najviše. Peti kad dođu profesori koji neće da mu daju peticu, tek tako. I onda drama kreće, ovo što ti kažeš, dolaze svađu, biju profesore, atletiraju ih roditelji. Srednja škola i isto. Jako težak posao je to sad postao, mislim, jako težak. I to bi nekad lep posao, onako, to posao, sad je to, ne znam. Ma neće niko da ga radi više. Neće niko da ga radi, jesu? Ima razlog što neće. Ma dobro, i pa ni vaš posao neće uskoro, nije niko želiti da radi, jer je... Ja mislim da svoju penziju je tu ne skafu, to je meni sad. Jel da? Pa ti imaš, pišeš knjige, baš te briga. I još stvar, i još to šta. I još to šta radiš. Šta radiš još? Pa držim predavanje. Znam. To volim da radim i to mi je recimo super. Sad sam počeo malo više online to da radim, jer mnogo ljudi iz regiona, iz dijaspore, onda ne može da dolazi. Jel može ljudi da se radi na sebi tako što odlaziš na... Ja poznam recimo jednu osobu koja, ja mislim da ne postoji kurs, predavanje, knjiga o samopomoći koju nije kupila i nije posetila, ne postoji guru, šaman... Znaš šta mislim? Ne znam, sveštenik od koga nije bila i dalje je prenesrećna i nesigurna. Osoba sigurno može se prepozna, sigurno u toj literaturi, i može sigurno da stekne uvid. Ja vjerujem da može. Da li sad može to, šta će posle toga uraditi, to je pitanje. Ima ljudi koji stvarno neće da čitaju. Neće previše se prepozna. Neko kaže, ja imam problem, ode na terapiju. Zavisi. Mislim, bolje da čitaju nego da ne čitaju. Mislim, u svakom slučaju. U svakom slučaju, ali jel može da se to... Slušati predavanje nego neću ti predavanje. Naravno, ali sa druge strane, kada neko krene ili kad krene, mislim, meni kad dođe klijent i kaže, promenio sam 10 terapeuta do sad. To je meni dijagnostička konstrukta.
Odmah, ja od... naravno. Browser, odmah znam da je browser. Odmah znam. Šta je browser? Browser, to su... Uf, sad, ajde, možete i. Ajde, dobro, mislim, to su, hajde da kažemo, osobe koje čim... ja, na primjer, krenem da frustriram, znači vidim gde je problem, frustriram. Ili tamo gde on neće. Čačem tamo gde... Odmah paljba neće. Gde je meko? Da, da. Beži. On ide kod drugog terapeuta. I to su često ljudi koji drugima dele savete, odnosno drugima postanu ovaj, guru i terapeuti, jer su bili kod svih, čuli neke razne stvari, pa misle da su postizali svoju pamet ovog sveta, jel? Je li to to? Ja poznam nekoliko ima, takvih. Ima i toga, mislim, ali to je ono, ponavljati neke reči koje meni moja terapeutkinja, na primjer, rekla, da ja sad ponavljam to nekome, bez uopšte shvatanja šta se događa sa tom osobom drugom, ili kao tako, to je za mene bila rečenica koja je meni data, ali nije data tebi, Koco, nije Gordani, nije Marku, mislim, prosto to su... Da, jer to je... Mislim, suština je... sve vrlo jednostavno. Znači, bitno je da mi osvestimo. Najteži je, mislim, najteži deo je da kako mi je jednostavno? Da je jednostavno, svi bismo bili svesni i svesna bića. Ali, nažalost, to je najteži deo. Jednostavno su ljudi slabi. Jednostavno, ljudi slabi pa je njima teško. Znači, jeste jednostavno. Teško je. Mislim, teško je u psihoterapiji. Psihoterapija boli. Boli. Ima u filmu kad kaže o psihoterapija, odnosno o lečenje, da, mislim, da, sastavljanje sebe i defragmentisanje je kao ovaj, operacija nosa. Kaže, nos mora se slomi da bi se napravio kako valja. Znači, bukvalno je lomljenje nosa. Nema polako da ti krcka nosić, nego uzme pa ga slomi pa ga onda pravi iznova. Zato što se nekada pogrešno spojio. Da. Znači, nekada je to nešto pogrešno sraslo, znači da je to dobro sraslo, ne bi trebalo ponovo da se lomi. Jer nešto je pogrešno. Apsolutno. Ali tokom razvoja, tokom života su se neke stvari događale. E, ajde sad kad smo već došli do ovoga da pričamo i o frustraciji. Ajde samo da ti odgovorim na ovo pitanje. Ajde. Da li je moguće da ideš na sve kurseve i da svašta nešto slušaš. Molim te. To mi je jako zanimljivo. Zato što nas ne menjaju seminari, kursevi i predavanja. Mi možemo da čujemo šta god hoćemo i da idemo na... Ali iskustvo nas menja. Znači događaj, odluka da želimo da se promenimo. Znači ako je toj osobi udobno u njenom životu i ona ide zato što joj je dosadno i zato što može to sebi da priušti i zato što joj se sviđa ideja da i imidž da je ona neko ko radi na sebi, ili danas ovaj new age, da. Tako, ja radim na sebi, znaš, ja mnogo slušam to i čitam i tako dalje. Znaš koliko je koštao, mislim, tako, seminar, ovaj, koliko sam platila, da. Znači, retriti te for. Tako je, prestižno ići na seminar Joe Dispenza, mislim, bez veze, da sada dođeš na Markovo predavanje ili na neku radionicu ili na tvoje, koja je u Beogradu, da, tako je. Jasno. Tako da, ovaj, mislim da stvarno imate ljude koji jednostavno ne idu nigde, a menjaju se, promišljaju duboko, osvešćuju stvari, zato što su mudri, zato što, ne znam, se bave nekim fizičkim poslom, u kontaktu su sa zemljom, sa drugim ljudima. Znači, jednostavno, ali takav ti nikad neće reći, ja imam traumu. Tako je, apsolutno, on će promisliti o svemu i negde doneti neke nove odluke u svom životu. Tako da meni to što neko ide negde i koliko plaća, apsolutno ništa. Ne znači koliko je terapeuta promenio i koliko para je potrošio na kurseve, ne znači apsolutno ništa. Kad pričamo o frustraciji, takođe olako koristimo reč, a vidi ovu frustriranu babu. Mislim, jel? Jel tako? A vidi ovog frustriranog, ono, ne znam šta. Šta je frustracija, Marko? Rezultat sudara potrebe sa preprekom. Jeste zapamtili ovo? Frustracija je kada naše potrebe naiđu na prepreku ili se sukobe s drugim potrebama. Našim. Onda je to ambivalencija. Kad se naše potrebe same sukobe. Dobro. To je frustracija, apsolutno. Početak socijalizacije nastaje frustracija. Početak socijalizacije. I nema razvoja bez frustracije. Znači, niko od nas se ne bi razvijao. Nigde. Da ga, nigde ne, da ga nešto nije žuljalo, da bolelo. Da nas nešto ne žulja. Ne poterate da nešto uradiš dok te nešto ne žulja. A to je neprijatno. I normalno je da je neprijatno, i okej da je neprijatno, i treba bude neprijatno. Izvini, pa kad si mali bio, pa neprijatno i pranje zuba, pa mislim bez toga... Da počnemo od najbanalnijih stvari. E sad, previše frustracije ne valja. Dobro. Premalo frustracije ne valja. A mi smo u tim pominjali se malo pre te krajnosti. Mi smo stalno... Nevolja što mora da bude optimalno patnje u životu. To je problem. Dobro. Ne, šta optimalna patnja? E, to je problem. Znači, ne sme bude, kao i kod zdravlja, ne sme se prežderavaš i ne smeš da ne jedeš. Moraš da jedeš umereno. Ništa da, ali je sve vrlo jednostavno, zar ne? Mislim, pa to... jeste, ali to je teško dostići, tu umerenost u svemu.
Dobro, kod patnje konkretno, mislim da, ja mislim da stvarno ima ljudi koji uživaju u tome da su frustrirani i da su i u patnom da stanju. Sad omazo parove koji uživaju u bolu. Različno su uživaju u bolu, su sad dublje, zato što u mozgu ta dva, ona su jako blizu, pa uzmu, pa se kao dve žice, uzmu malo da. Elasticitet da, i onda se uslovi i onda njega doživljava seksu uzbuđenje samo uz bol. Bez bola nema uzbuđenja, možda znaš što hoćeš, hlad. Tako da ljudi ne samo da uživaju, nego im je potreban za uživanje, nekim ljudima, ne svim naravno. E, ima to i ono davljenje, je li to? Da, ali to je više, uživanje u tome da muškarac drži kontrolu. Da muškarac kontroliše, no zato žene vole da se pridave. Nije to... Znam ja i muškarce koji vole da se dave. Mnogo manje, dramatično manje. Nemaš da kao povucima za kosu ti kaže muškarac, to ne postoji, reći ti žena to. To su razlozi, to je normalno isto sve. Da me vuče za kosu. Pa ma vaš ide odmah iz okreta. Zna koliko žene to vole, ne bi tako pričala. Stvarno? Da, apsolutno, slušaj me što ja pričam. Dobro, možda sam ja malo više muškarac, mislim. E, to si ti rekla. Da, možda ima malo više muški mozak, moram da priznam. Znamo, Gordana. Kod mene je sve, kod mene je sve. Otud imaš to u posvetu koju imaš. Da, pa jeste, ali mislim, meni je u životu bilo mnogo jednostavnije kad sam koristila taj muški mod. Pa dobro, zato što je društveno prihvatljivije i lakše se gura kroz život, ali ima i cena za to, znaš. Ima cena, pa sam onda morala da si prešaltam na ovu ženu. Znaš, da. Znaš, u nekom trenutku moraš da postaneš malo i mjau, mjau. Pa i to je neki kopik, pa i to je neki kopik mehanizam. Mislim, kažem da prevoze muški obrazac, mislim, isto ko... E, pa to je to, to je odbrambeni mehanizam. Sjećaš se u filmu Lepota poroka ovu upravnicu Nadi Boani. Ko je glumi, Bože? Mira Banjac. Mira Banjac. E, to je baš primer. Žene koja je u muškom društvu postala muškarac. Jeste, ali u jednom trenutku ona pokaže to koliko je ranjiva, gledaj ovog vidiš moda. Što je to, ona je isti dalje žena. Jeste. Bez obzira što je preuzela muški obrazac. Tako nije je. Nije muško. A ovi će mora, danas reći, zato što je u takvom okruženju. Ovi će danas reći što nije muško. Znaš. Da, ona je u okruženju muškom gde mora da bude ista ili bolja od njih da bi bila prihvaćena, da. Identifikacija sa agresorom Sigmund Freud, 150 godina prošlo tada. Jel da? Sve je uvijek bilo isto. Samo su drugačiji mehanizmi, malo se drugačije nazivaju. Sindrom i tako je to. E, dobro, kako da pustimo, kako da prepoznamo dete, odnosno osobu koja je duboko frustrirana? Stvarno me to zanima, jer mi sve danas nazivamo frustracijom. Vidi ova frustrirana što vozi kao kreten, vidi ovu što ćuti, 100% je frustrirana. Mislim, nije sve frustracija, ljudi. Pa mislim, frustracija jest sve ako tražimo instant, ako težimo tom da se moja potreba mora da bude zadovoljena sad i odmah. Znači, to je princip po kome funkcioniše id, znači ono najniže, znači to na nivou smo životinje, znači sad i odmah. Ljudi februar je, mačke se deru svuda i ostalo, ali mi smo ljudska bića, znači možemo da kažemo sačekaj, stani, nije vreme, nije mesto, kad bude vreme, mesto, odgovarajuća osoba. Znači, dobro. Nismo, znači, životinje. Mi moramo da zaustavimo neku potrebu koju imamo i da kažemo čekaj sad. Odložimo. Odložimo. Samo odlaganje. Je lepa kad se čeka. To može da traje dugo kad nije realizovano. Kad kažu zaljubljen 100 godina, ti živi s njom 3 dana pa ti će biti zaljubljen. Da. Znači ne realizuje, onda to dugo drži, zato što je idealizacija. Čim se realizuje, to traje godinu i pol dana maks. Zaljubljenost. Maks godinu i pol. To je ono ljudi, čekaj moment. Da. Ja sam 13 godina u vezi sa svojim, evo 14. sa svojim čovjekom, veruj mi da sam zaljubljen. Ne. Ja sam majkim. Ja ti verujem, ja sam bila u mog muža zaljubljena. Ja sam ozbiljno ti kažem. Minimum, 10 znači, ne, to, ima dana kada bi ga zadavila i zakopala u dvorištu, razumeš? I posadila preko njega ruže. To je normalno. Da, je normalno. To je normalno. Ali zašto ruže? Pa da bude romantika, mislim. Pa da romantika. A i lepo rastu, džubrivo je dobro. Sam da ozbiljim, sad se sjetio dok ste vi pričali. Kad ima u vokabularu dosta apsoluta, kad govori čovjek, mora, uvek, zauvek, nikad. E, što više tih reči govori, to je kruća struktura i teže kad se polomi da se sastavi. Da, da, to se... To je ta priča mora, odmah, mora. Kad puno ima tih reči, to su onda misli koje su sabotirajuće. I samo sabotirajuće. Znači misliš da i mi svojim mislima možemo sebe da frustriramo? Uvedite više možda, uvedite videći, moglo bi, uvedite ne znam, to će pomoći mnogo u razmišljanju. Čim imaš mora, uvek, zauvek, nikad, stalno u problemu si, jer ništa nije apsolutno. Da, slažem se. I na to se teško nabaždariti. Pa mora da se, mislim,
Kako je rekao Bruce Lee, kaže, vodite računa o rečima koje izgovarate. On je bio fejker, da znaš. Stvarno? Da, on je bio fejker. Imaš kako Tarantino, on ga je u Hollywoodu lepo prikazao. Jeste. Gala zadnji Tarantino film. Zašto je bio fejker? Kad ga prebio Brad Pitt. Ovaj, stvarno je bio takav. On je njegovu pravu biografiju, odnosno kad su ga napali, što je Bruce Lee oskrnavio, on kaže, nisam ga oskrnavio, pričao sam s rodbinom i sestrom njegovom bivšom ženom. On je bio narcis ozbiljno. Stvarno. Nije toliko bio, ovaj, nema veze, lepe stvari je rekao. Volio sam ga ja, nego ti kažem, on je bio onako dosta fake. Nažalost. Stvarno. Ko je još bio fake? Ne, sad si mi srušio. Rokozi Fredi. Da, misliš na porno glumca? Da, mislim na njega, da. On isto faker veliki. U kom smislu? Isto, nažalost. U kom smislu faker? Pa nije to što ljudi misle. Ne, taj imidž nije njegov realni imidž. Pa gledala sam i onaj film njegov, mislim. Pa tu si videla kako se folira. On je dokumentarac njegov, kad priča u Italiji, folira se, tu se vidi. Ali imaš sa Ron Jeremijem, Porn Star se zove, to ti je autentičan porno glumac. I imaš, ima ga u četvrtoj priči mi je Pierre Woodman, isto autentičan glumac. Znaš koliko fejkera ima kod nas na javni sceni? Ne bi vero! Pa verujem zašto sa 20 godina na toj sceni znam sve. Ja, ajme još jednu stvar, onda kada pričamo fejkerima, znači sada je glavno biti poznat po bilo čemu. Ne treba ti razlog za poznatost. Ne treba, nema više razloga. Ne treba ti veština, talent, ništa. To stvara frustraciju, gledaj koliko ja se snimam, a nisam poznat. Jer više nemaš ko će da budem poznati pijanista. Poznati naučnik, poznati voditelj. Ne, poznat tačka. Da budem poznat i kraljčani. Poznat. Drama. Poznat, a poznat na TikToku, na, ne znam... A poznat po tome što nemaš zanimanje. Ne, poznat po tome što je poznat. Poznat, eto. I to svako hoće, pazi. Je li to isto frustracija da savremenog doba? Kada prave onu za drugu viziju, kad prave onda pevaju, da repuju. Dobro. To je festival antitalenata. Jeste. To je nevjerojatno da među 50 ljudi niko ništa ne... Ne gledala, nisam gledala. Ja to nisam gledala, ali... Ne zna da peva prosečno, ne kažem, ja treba da budu Mike Patton. Dobro. Znaš ko je Mike Patton? Da. Nego da budu, da bude amater pevač koji ima nekog smisla. Ma nema ni toga da repuju, što je ipak lakše od pevanja. Nema ni toga da nešto igraju. Neverovatna gomila netalentovnih ljudi koji samo hoće novac i da su poznati. Fascinantno da među 50 ljudi uzora kad praviš, nemoguće da nema niko da ne zna da igra. Da li naciju frustrira? Niko ne zna ništa. Dobro, da li onda naciju frustrira to što svi žele da budu to isto, a ne mogu? Frustriraju sami sebe. Da, okej. Jer ne možeš da budeš poznat. E to je ono, ne možeš sve. Da, da, ne možeš. Ne možeš sve. Ukaži mi kako, evo, ja mogu sve. Zašto bi morao da budeš poznat, mislim? Zbog upoređivanja. Moraš. Zato što stalno ti stoji uspešniji pored tebe 24/7, čim upališ telefon ovako. I ti središ kuću lepo. I si zadovoljen. Onda vidiš kuću kod komšinica, ne možda ne vidiš jer je ona tu. I onda kažeš, a vidi, uf, ovo je skuplji 100. Hoću taj drugi 100 i zauvek ide tako. Kapitalizam je liberalno. Dobro, da, ali mislim, može nekako čovjek da izađe iz tog začaranog kruga, iz te trke pacova. Kako? Mislim da je to i suština. Pa mislim, zato što se okreneš sebi, svom unutrašnjem, zato što počneš da meditiraš, da razmišljaš drugačije, da živiš drugačije, da imaš drugačije interesovanja i jednostavno imaš spoznaju da to što je spolja ne može da ti donese osjećaj za kojim tragaš. I to je suština. Znači, zato što oni misle... To mnogo lepo zvuči kad kažeš. Pa da, ali da ti... Ali u praksi, nažalost, ljudi to ne primenjuju skoro pa uopšte. Pa znam, ali život te natera. Mislim, mene je život naterao i ja sam krenula nekom drugom stazom da hodam i videla sam da mi je to donalo više zadovoljstva nego nešto drugo. Tako da mislim da je to suština. Ali je teže? Pa možda i nije teže, znaš. Možda samo ne znamo da može drugačije. Ne, za one koji to gledaju, njima je teže. Jer ovo je instant, ovo je kao prah, razbukim u vodi, popijem i čao. Znaš, kratko traje. Koliko traje zadovoljstvo nove haljine? Koliko traje zadovoljstvo novog automobila? Koliko traje dopamin u krvi povišen, toliko traje. E, pa eto. Znači, ali kad imaš... Ne znaju ljudi to što mi zapričamo. Ovo što mi pričamo je, nije mainstream, možda. Pojma nemaju. Pa dobro, ali postaje nekako sve više. Ljudi razume. Mislim, kako da kažem, i kroz neko životno iskustvo dođeš do toga. Da, poznaju oni sa kojima si ti okružena ili sa kojima se ti družiš. Ali to nije uzorak kada pogledaš druge medije i ono... Znaš koliko ima emisija na ovu temu i koji ovako razgovaraju, a da su gledane objektivno? Dobro, možda ne, vidi, možda ne predstavljaju to na zanimljiv način kao što ti radiš, mislim, jednostavno emisije su uzbudljive, zanimljive, nešto se onako kaže, čuju nešto pametno. Ok, ali da li razumeš da ti to moraš da upakuješ u nešto što je ipak crvena ili plava pilulica koju će neko da... Možeš u školi genijalan sadržaj matematike predavati razredu.
razredu se predaje ispod prosječan, zato što zadnji u vozu mora da ide. Da, yes. Ide. Jasno, znači, najgluplji mora da razume. I onda džabe što ti, upravo je, vidi samo people meter, pa će ti biti sve jasno. Dobro. Pogledaj people meter šta je gledano u Srbiji, bit će ti ta mračna slika jasnija, ja te people meter nazvam. Dobro, ali ne samo u Srbiji, ceo svet je ista. Ali čovjek treba da generiše i sebe nešto. Pravo. Onda moja deca znaju, znači oni jednostavno gledaju mamu koja meditira, koja je više okrenuta na unutra, pa onda to preuzimaju. Znači, hoću ali da kažem... koliko mama ima takvih? Pa dobro, ali ja to prezentujem, ja to živim. Ja svi to mi ovde prezentujemo, zato i jesmo ovde. I da uzmemo obzir da smo u Beogradu. Dobro, jeste. Slažem se, ali ima i unutrašnjosti ljudi koji moram isto da ti kažem nešto. Pa unutrašnjosti ljudi, ali nije stvar manje frustrirani. Evo, ja ću da ti kažem, meni je u stvari iskustvo, jer ja sam isto odrastala u smislu bit ćeš srećna kada, pa se udaš, završiš školu, dobiješ posao, dobiješ decu i dođeš do trenutka gde stvarno na slici sve to tako izgleda, a gde sreća nema, kome zeznuo. I moramo da zamenimo sreću za dovoljno. Tako je, sreća je incident. Da. Isto bih sreće, ja mislim da dobro zadovoljstvo i ispunjenost, možemo samo terminologije. Da je nije terminologija, bitna je razlika. Čak i u definiciji biti ispunjen, zadovoljan, da, biti srećan, minut, dva, tri, pet, dobro, biti ispunjen i zadovoljan, znači ja sam pomislila ko je mene zeznuo, znači evo ja sve što ste rekli, bit ćeš srećna kada, nema. Znači nije mene pamet naučila, nego iskustvo, da sam došla do te tačke. Jo, nikoga pamet ništa nije naučila, samo kad pogreši nas je nešto naučilo. Da, tako da u stvari iskustvo te uči. Kada dođeš do neke tačke i shvatiš da je to, mislim, ništa ti ne znači. Imaš i letovanje i zimovanje i sve, ali negde unutra nešto ne valja. Idemo na reklame da ja vidim šta mi je napisao. Ne moram sve baš da pročitam pred kamerom. Marko citira Charlesa Bukovskog. Baš čudno. Da. Kaže, istina je da je život nepodnošljiv, samo što je većina ljudi naučena da se pretvara da nije tako. Charles Bukovski. E, znaš kako je Charles Bukovski definisao alkoholizam? Kaže, šta je alkoholizam? Kad se desi nešto lepo, pijem da proslavim. Kad se desi nešto ružno, pijem da zaboravim. A kad se ništa ne desi, pijem da se nešto dešava. Da se nešto desi. U jednom od najmoćih pisaca. Jeste, ja ga volim. Jeste. Da se razumemo. Jeste. Sve mnogi se neće složiti, ja se slažem 100%. Ah. To je, da. Da, za časom u kosmu. Da. Zato što je bio lud ko moje štikla. Koja je bila prva? Bludni sin? Koja je bila prva? Bludni sin? Da, normalno. Pa svi smo to prvo pročitali. 12,5 godina sam imao. U kojoj knjizi opisuje svoj delirium tremens kada ga napada ćebe? To je Žene. E, tako je. To je njegov najbolji roman koji je mene, recimo, definisao kao pisca. Ja da to nisam pročito, ne bi pisao. Taj roman je... To je remek delo i muško-ženskih odnosa. Tu više imaš istine nego u svemu što mi pričamo. A o kako je lepo objasnio sve. U celom tom ludilu. Da, pročitajte knjige. Ako mislite da je pisana reč važna, pored knjiga koje pišu moji gosti, evo i Marko, probajte i sa Charlesom Bukovskim. Malo je, kako bih rekla, ponekad malo teže i zavaranje mnogima, ali... Ali i divljač je teška za varenje, ali je delikates, zar ne? Dobro, ti si postala poeta. Da. Ja sam od uvek poeta, samo me ti tako ne vidiš. Sve si bolje. Jesam. Hvala ti. Viče mene, jesam. Pa pazi to. Da, jesam, naravno. Jesam, mislim, hvala ti. Dobro. Naučila si da primaš komplimente, super. Naučila? E, to je isto važna lekcija. To je stid. To sad, ljudi koji ne primaju komplimente, osjećaju se neprijatno u komforu i ljubavi i toplini su ti ljudi koji pate od stida. Zato što se srž uloga ne uklapa sa kontekstom u kojem se neko našao i onda kad ga hvališ, pocrveni. A kad ga kudiš, naviko je. Naviko je da ga... Pitaš klijenta recimo 10 loših osobina, on kaže ovako 10. 3 dobrih, pola sata mu treba. Odmah znaš da je stid. Jeste. A čega se to stidimo toliko? Slike o sebi. Da budem to što jesam, jer ako budem to što jesam, odbacit će me. To je osnova stida. To je sržno uverenje stidljivih ljudi. Ne malo stidljivih, nego ovih što pate od stida. Samo te pitam nešto. Evo sad imate svi klijente. Mene sad to vrlo zanima. Da li su klijenti slični vama koji dolaze i koji ostaju kod vas na terapijama i na saradnji? Ja sam o tome razmišljao dosta puta. Zato što ti imaš jedan, što kažu stari latini, in medias res, u srž stvari. Ne samo to. Danas te ljudi prvo upoznaju pa dođu na sansu. Aha, znači, on prvo prati nedeljama, mesecima i on već odabere, mu odgovara terapeut, on odgovara i onda oni jesu naš odraz. Ja ove kažem na osnovu mog iskustva, jer imaš terapeutik, ima drugačiji klijent. Tako da danas je to više nego ikad zato što nas gledaju. I mi njih gledamo. Znači si Freuda koji je insistirao da se ne bude blizak sa klijentom, danas da kažeš Instagram kao.
pratiš klijente, pratili tebe. Freud bi se samo ubio odmah. Ne, blokiraš svoje klijente, ne možeš da radiš. On ne mogu da radi danas. On bi blokirao svoje klijente da mu ne vide storije. Tako je, tako je. To je apsolutno prošlost, ta ideja da se kao terapeut u život krije od klijenata. To je danas nemoguće. Nema nikakvog smisla. Nekad je to bio mainstream. Nije se govorilo. Ali imaš tu taj... Evo, znači, kada bi ja analizirala vaše klijente, rekla bih da su tvoji klijenti tako kao ja, imaju debelu kožu, mogu da podnesu svašta da čuju direktno u lice i nazivaš stvari svojim imenom, vrlo jednostavno. I oni vole, tako i dođu kod mene. I tako je. A nekoga to ne vole, neće doći kod mene. Dragan, Draganini vole da ih malo milkiš, da im malo da prvo da im bude udobno, lagano da ih opustiš, da im objasniš kako sve ide polako, postepeno i malo meditiramo, pa malo popijemo neki čajić, pa malo i sve to lagano. A ne, dođi kod mene. Ali nekom treba takav pristup, mislim, ne mogu svi da budu. Ali to je super. Ali to je sve dok ne počne tretman. A kad počne tretman teta healinga, onda je potpuno drugačije. Onda se raspadnu, verovatno. Onda idemo pravo u metu. Pa, znači, tako je, ali prvo da, mora malo predigra. Svojom energijom. Nemam, Barko, ja volim bez predigre, to je jasno. Da. Odmah kod tebe mora malo predigra. Volim da prigrlim i volim da mene prigrlim. Jasno. A Ana je stručnjak. Kod Ane idu ove fine dame, bankarke, političarke, malo, kako bi rekla, druga, mislim, žene, ja, verovatno nikad ti bi sa mnom poludela. Ja? Da, ja bi ti postavila 3 milijarde pitanja, još bih te ispravljala. Imam i takve klijente. Imaš... Mene klijenti dolaze koji nisu, ajde da kažem, nisu ukalupljeni u neku šemu gde se očekuje da terapeut treba da izgleda tako i tako, da govori tako i tako, aha, da se oblači tako i tako, nego ja imam, znači, nije meni problem na bazenu, sa bazena, znači, neke objave, znači, potpuno, jer naravno da će me sresti na bazenu, mi nismo mitska bića koja postojimo negde u nekom vakumu, srešće me masne kose, ne ovako, srešće me, znači, potpuno masne kose zarozano na pijaci, kako bacam džubre, mislim, mi smo obični ljudi. Pa ja to isto radim, bez obuža sa našmi. Ali opet sa druge strane, oni nekako gledaju i mislim da ne biraju toliko po tome šta mi pričamo. Nego energiju. Nego otprilike nešto što je ili u njihovoj zoni komfora ili potpuno izvan njihove zone komfora. Aha. E da, ajde kažu, dođe klijent, ajde da izanaliziramo kada već pričamo o frustracijama, traumama i tako dalje. Kažu da je sve što je najbolje za nas izvan zone našeg komfora. Da li se slažete sa tim? Pa to je zona razvoja. Tamo gde je anksioznost, tamo je razvoj. Tamo je razvoj. Tamo gde je strah, da. Tamo, tamo je rast. Da, rast je tamo gde je ono čega se plaši. Da. Znači, gospoda, ako želite kao biljka da porastete, zalivate se u tom trenutku kada se nečega bojite, kada vas nešto... I stojimo u tom mestu i puštamo da nas bude strah. Aha. I puštamo da nas boli. Znači, pržiš se lagano. Pa da, ako žabu vodi se kuvaš. Mora, pa nismo izrasli preko noći, mislim, svako od nas, mislim, jesmo preko nekog leta, smo porasli po 10-15 cm, pa kad smo se videli u školi, odjedno se promenilo, ono. Ali to šta boli mislite da je taj najbolnije kada čovek sedne preko puta vas? Šta je najbolnije da vam prizna? Šta najteže priznaju ljudi pred vama? Čak sad više nešto. Sad se nas potpuno zvono zateklo šta je najteže, mislim. Različite stvari su... Pa, više stvari. Recimo, slika o roditeljima. Da. Roditelj. Kad treba sliku o roditeljima da rekonstruiše, to je bolno. Razvod je bolno jako. Razvod je jako bolno, s decom pogotovo. Razvod roditelji, pogotovo ako su živi. Znači, da nazovu pogotovo, stvari pravim imenom, ovaj me tu, kao ovaj me maltretirao. Recimo, smrt, recimo, bliskih ljudi, ja sam imao ljudi koji su jako dobro podneli, jako teško podneli. Ne mogu da kažem da to svima najteže. Različiti smo svi. Ali recimo, ne znam, malo znam da su razvod lako podneli, muškarci i žene. Dakle, da je vrlo retko, moj slučaj opet ograđujem se. Pa da, ne znam šta bi možda, mislim, šta je najteže. Seksualna disfunkcija. Seksualna disfunkcija kad partnerskoj terapiji, to i... Jest, muškarac to ne voli, da. Znači, to je toliko teško iako dolaze sa tim problemom, da, koji nije fiziološki. Znači, nema veze. Iz glave. Erektilna skoro nikad nije fiziološka, nažalost. Ne. A ne čuramo penzionere. Skoro nikad nije fiziološka. Da, to je teško, to je bolno za muškarce. To je, znači, onako sede na kauču preko puta mene i... Ćuti. Ne, ona priča, on ćuti. I ja sad kažem u redu, sad da čuje malo vas.
On kaže, ona je sve rekla. Mislim, ja kažem, dobro, kako se vi osjećate povodom toga što je ona sve rekla? Šta vi sad osjećate u ovom trenutku? Ne kako se osjećate, tako dobro. A šta osjećate? Pa ništa. Možda čak i ne znaš što osjećate. Pa nema pojma. Mnogi ljudi ne znaju. To je, o tome se radi. Ja kad da, to je klijente, isto, da, mučan problem. Ne pitam vas kako ste, nego šta osjećate. Bude ono, dobro, moramo da razumemo i da danas ljudi sad osjećaju emođije. Redko ko ima reč za svoje osjećanja. Pa nije problem, imam ja isprintane šarene emođije, mislim, i pogotovo za mlađe klijente. Pa je li ovo sa suzicama, je li to osjećaš? Pa, ne, ili je li ovo sa kapicom na glavi? Da, to? Mislim, ono kao jesi ono Bože malo, me, ti imaš... sačuvi dobro, se. Dobro, dobro, za decu to, mislim, to je njihov jezik, mislim, to je okej, okay, to je lepo. Okej, okay, mislim, imam. Ti imam dobro primjer, 7-8 godina, jedna profesorka srpsko i mislim iz Kragujevca. Ništa ne da uče njeg Njegoša Obrenovića i tako to. Jasno. I onda ona napravila profile njihove na Facebooku, tad još bio Facebook, i napravila njihove statuse, šta bi jedan drugom rekli, o njemu traži oružje, o njemu rekao, kakva genijalka. Ne, ne, ne. I napravila istorijski razgovor između Njegoša i Miloša Obrenovića, koji nije teo da mu da oružje zbog Austrougara, nego mu je dao kao evo ti da štampaš srpske rečnike. Dobro. Ima to kao oni kao kuckaju se. I napravila to i klinci skontali, izašli svi trojke četvorke imali iz istorije. Samo im je svela na njihov jezik, mislim. Znači, samo nas treba zainteresiti. Gde žive, šta rade, koliko imaju godina, story njihovi neki, pa nešto je crtači. I napravila da su oni stvari... Eto kako se pametno koriste socijalne mreže. Žena se super setila, to je bilo i na vestima čak ove... Moram tu ženu dovedem, to je genijal. Emođije, pa im prevedeš emođije. Ne, naravno. Pogotovo što ih sad ima hiljade, znači ima svih sve emocije. Sve, naravno, sve emocije. Moraš to, nije to, to je nužda, mislim. Nažalost. E, nekad, Tolstoj bi se da je živ, samo ubi otma. Znaš kada je to bilo, mislim. Pazi, mi živimo u tom svetu, jezik je živa stvar, sad je trenutno, znači, piktografski, vratili smo se milenijumima nazad. Da, vratili smo se na hieroglife. Pa, mislim, sada se... Eto, dokaza da je istorija i civilizacija se stalno vrti u jednoj spirali, u krugu. Da ne, da. Pa dobro, možda spirali nekad idemo na gore, nekad se spuštamo. Ali ipak gore, se kreće. Se vrtimo. Znači, pa sad ipak se ulazimo je da se ne ožemo sad. Ulazimo u eru dekadencije, jer dekadencije uvek proizvode kolaps. Jeste. Kogo zna istoriju, to zna. Ja kad to kažem, mislim, ja pesimist, to sam realan. Pa iz dekadencije je proizašla i Francuska revolucija. I mislim, a pa nije baš bila pa, fina i nije baš mnogo promenila. Pa da, dobro. Tako da se... Pa je ona da, dekadencija onda i izobilje, da. To znati bi rekli. Znati istoriju je baš bitna disciplina. Da. Ovaj, nadam se da vam je bilo lepo danas. Znači, ne nazivajte sve traumom ili ne nazivajte sve frustracijom, a i ako osjetite malo da vas nešto golica boli, da vam se steže, tada rastete. Jel? Sam dobro rekla? Jesi, lepo si. Da. Da, je li vam bilo lepo? Jeste. Pa naravno, uvek. Ovaj Baksuz stalno viče, nema više od sat vremena, molim, treba više sat vremena, a priču bi za 4 žene, razumeš? Ovo je što voliko sad, zamisli. A ja ne znam, mislim. Mnogo je 2 sata, stvarno. Jao, sad bih ti rekla nešto što je Freddie Mercury rekao čuvenom producentu. Šta je rekao? Tvoja žena, ako joj je mnogo 2 sata, da. Je uveli ako je tebi mnogo 2 sata. E, taj mit o seksu 2 sata, to stvarno... Jeste, i to ću te zovem da pričamo. Postoje, e, to je posebno. Potpuno se slažem. Nemoj da me maltretiraš, da ne gnjaviš. Ja sam srećan. Da, da. Kažu da to najbolje u 11 minuta se desi. Da, 11, 12 do 13, maks. Hvala vam puno što ste bili danas sa nama. Nadam se da ste vas troje zadovoljni, svašta smo nešto načeli. Sljedeći put ostajete 2 sata, ovo je mnogo malo, brate mi. Da. Možda ne može seks 2 sata, ali ovako prc boc može i 2 sata. Normalno. Ajmo, vidimo se, nema više, gasi kamere, šta da snimaš? Mi smo K1 televizija, gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.